Dobar dan, predsjednik. Dobar dan, predsjednik. Ovo te pravo ja ću ovdje. Daj ljudima da jedu nešto, ne možemo vodu za ne. Iz malog grada nam je skoro ste bili u našem gradu. Znači Prijepolje, Leskovac, Kuršumlija. Mali Zvornik. Stvari, svi su iz centralne Srbije, samo iz različitih delova. Jugoistok, jugozapad i nešto sa zapada. Nema iz Beograda i Srema i Novog Sada. Teško da nađemo građevinske radnike. Tamo se ljudi bave poljoprivredom. U Beogradu se ne bave poljoprivredom, toliko. Bavi se ove okolne opštine. Bavi se Obrenovac, Mladenovac, Surčin. Ali njima je draže od mame i tate da čekaju za kafu nego da zarade. Ima i vrednih ljudi mnogo. Ali ima, ali ima i onih. Ja to gledam i po sebi u vreme kad sam bio mlad. Dugo smo ostajali kod roditelja i čekali što, i čekali što biste vi rekli. Bilo je zlo vreme. Da mama i tata zarade i to je tačno, bilo je loše vreme, teško vreme. Sad je mnogo bolje vreme i kad ljudi mogu da zarade, oni neće da rade da zarade. Ali da vam kažem, odakle ste? Iz Malog Zvornika. Iz Malog Zvornika. A rođeni sam Beograđanin iz Miljakovca. Pa sam nažalost otišao u ratnim godinama. Lep je Mali Zvornik. Jeste. Mnogo lepo mesto. Jeste. Ali je taj problem sa radom svuda u Evropi i svetu, ljudi svuda žive bolje i svi sve manje hoće da rade, a sve, samo da bude veća primanja, svuda. A da bolje žive, ako ne može? Svuda. Ne može. Ja sam pogledao juče broj automobila 2012. u Srbiji, broj automobila 2023. u Srbiji, ne 24. A o razlici u ceni da ne pričam. Imate skoro 50% uvećanje broja automobila. Za samo 10-11 godina. 50% uvećanje broja automobila. A da ne pričam da više ne možete da vidite Juga, Stojadina i sve one stare automobile. Ali i sve što više imamo, to manje želimo da radimo. I sa tim ćemo problemom se suočimo. Zato će nam biti sve više stranaca, radnika, svega. I ne možemo to da rešimo. Ne možemo to da rešimo. Ja sam zato srećan što vas vidim ovako i da, iako ovo nemoguće izdržati stvarno, ovo je sad 40 stepeni ovdje. Nemoguće izdržati. Malo preko spolini. Navike da nam je to ovdje. Nije to ni teško. A vidim ja da ste vi izgoreli svi, ja dođem ko beo potpuno. Preplanuli, da. I ne moramo ići na more. Ne moram ni ja, ostaću ovako beo i to je to. Tako je. Ja jedino u licu pod crvenim onako. Samo kad sam odem u Niš i pod crnim. A to kad mi je, pošto imam visok pritisak, dobro ste to primetili. Trudim se da tad sačuvam živce i da ništa ne kažem, ali mi se vidi po licu zato što mi naglo pritisak skoči i onda onima koji imaju taj problem s visokim pritiskom, lako je to uočiti. Isto smo ovako stajali, vi i ja. Gde smo bili? U Blaznavi na mostu. U Blaznavi na mostu? Jest. Znaš ti, Dalibore, gde je Blaznava? Radimo, predsjedniče, i svaka čast. A ja već znam i gde je Blaznik i gde je Blaznava. Blaznava ti je nedaleko od Topole. Jedno prelepo šumadijsko selo. A ovo ti je nedaleko od Žagubice. Da naučiš nešto o Srbiji. A u Blaznavi smo most radili, baš smo most radili koji je valjda u poplavama bio. Poplava je bio rušen, pa smo radili most u Blaznavi. To je nevjerovatno bilo da onakav potočić odnese. Po čega vidio si šta su Likodre i Kržava uradile u Rađevini, to je niti manjih reka ili rečica, niti većeg zla i nesreće da su donali. Predsjedniče, može mi pitanje? Pa i da ne može, ko da biste mi pitali? Ne, tamo vam posla, pitam vas, ako dozvolite, može. Recite mi, kada vidite ovako sve ove ljude, što ja kažem preplanule, sa juga i svih delova Srbije, da ovako vredno rade na jednom velikom projektu, kako se vi osjećate? Iz dana u dan se menja Expo. Ja sam srećan što imam ovako vredne ljude, a posebno sam ponosan što oni znaju jednu stvar, šta god ko govorio. Svi ovi ljudi ovdje znaju da oni, osim što zarađuju za život, za sebe i porodice, svi ti ljudi znaju da učestvuju u nečemu što je istorijska stvar.
i znaju da će i njihova deca i njihovi unuci jednog dana da kažu ovde su naši očevi, naše deke, naše dede, kako god hoćete, radili i pravili istoriju. I šta god govorili, kako god govorili, to je istina i to se neće promeniti. U ovako teškim uslovima da ljudi rade i da se bore i ja samo molim da vi brinete o sebi, da se osvežavate redovno, da neću da vam kažem nemojte da radite, ali se osvežite, da slučajno neko ne padne, da ne kolabira, da, ali ponosan na njih, na njihovu marljivost, ponosan na to što gradimo Srbiju i srećan zbog toga. I mi smo ponosni za to što gradimo Srbiju i što Srbija ide u ovom smeru i što napreduje tako kako napreduje. Da, pitala sam vas malo pre kako se sad osjećate da ste deo jednog ovako velikog projekta. Pa fantastično, ne znam šta da kažem, ja drugo od ja... Predsjedniče, prošli ste kroz sve skice i nacrte ovog najvećeg istorije, to je u novi istoriji najvećeg projekta. Svakako najveći. Kako su vaši utisci, evo, sa terena? Pa ja sam video, ja sam više puta dolazio, ljudi rade vredno sad. Sa stadionom imamo malo problema, komplikovanje, ali to ćemo da uradimo. Ovo drugo ide taman kako treba. Ali da vam kažem, mi ćemo to da izguramo. Mi ćemo to da izguramo. A jeste, znate, kako ti je prezime? Kako ti je prezime? Hadži Efendić. Hadži Efendić je rekao jednu važnu stvar. E to je da praviš, kad radiš nešto važno i kad si marljiv, mi kad sad idemo na put ka Šapcu, Loznici, pa pored koliko fabrika prođemo koje smo otvorili, kad ideš od Rume ka Šidu i Pećincima ovde, samo koliko fabrika otvoreno. Tako je, kad ideš gore prema Novom Sadu, koliko smo fabrika otvorili. Kad pogledate koliko mostova, pruga i puteva, sad sam, pošto sam učestvovao lično u tome, znam sve i svaku i fabriku i svaku infrastrukturnu tačku, neće biti lako nekima da ofarbaju puteve i da ofarbaju vozove, a da ne kažem nešto drugo. Ali to su sve ovi ljudi uradili. To su sve ovi ljudi uradili. Evo mi strance, snalazimo se mi za finansiranje projekata, ali na kraju vredne, marljive ruke ovih ljudi su to sve uradili. Tako da hvala im beskrajno na tom. Predsjedniče, znam da nije danas trenutak, zaista je ovo lep povod o kojim su se skupili, ali Denis Bećirović je danas održao jedan... Ne želite da kvarite? Govorit ću kad dođe vreme. Govorit ću kad dođe vreme. Nekima se žuri, nekima se veoma žuri i da svoje i sve druge narode uvedu u nesreću, a meni ne da se ne žuri da ulazim u to, nego mi se žuri da sačuvamo mir, stabilnost i žuri mi se da se ovakvim projektima nastavimo. A ti kojima se žuri u sukobe neka dobro razmisle šta rade. Vrlo je loše to što rade i za naš narod, vrlo je loše to što rade i za njihov narod. Zašto to rade, ne razumem. Pored svih obaveza koje imate ove dve nedelje, naročito, ipak ste izdvojili vremena da posetite radnike? Ja sam srećan da ih posetim. Ako mislite da postoji nešto važnije za mene od toga da sa njima razgovaram i da čujem kako se osjećaju i šta misle, ne postoji ništa drugo. To je za mene apsolutno najvažnije. Eto. Hvala vam, jeste sad i vi poslužite. Momci, ja vidim da jedete. Hvala. Predsjedniče, ako dozvolite, samo jedno pitanje, molim vas. Jel se plašite roka? Pošto je neozbiljno. Plašim se. Ja se nemate plašim. Zašto da se mi plašim. Se ne plašim. Mi se ne plašimo. Kad se mi ne plašite, nemojte se ni vi plašiti. Za razliku od svih njih, ja se plašim, ali... A vi ste uvek oprezni, Plašim se ja za stadion se plašim, a za ovo drugo ćemo stići. A mi ćemo sa infrastrukture preći na stadion i završit ćemo. Nemoja se sekiraš ništa. Sad smo se mi vozili do stadiona, to se već vide obris. Mislim, Siniša je vozio, mi smo i bili s njim. Vidi se i šipovi su postavljeni, mnogo šipova je postavljeno već, ali... Mnogo je komplikovano to, ali i ovde imaš mnogo da se radi. Ali sam srećan što oni imaju, znate kad dođete, danas sam... Stvari, pre dva dana sam polagao timovi i timski rad na fakultetu, tamo što hoću, košarkaški trener da budem. Danas sam polagao psihološku pripremu i mnogo sam srećan kada vidim ovakav tim ljudi koji su motivisani, koji su pozitivni, tako da ja da ne kvarim i da ne glumim trenera koji bi samo da pokvari tu atmosferu. Moje je da budem pesimista i oprezan,
Predsjedniče, jeste položili te ispite? Jesam. Desetke, jeli? Za taj optimizam je zaslužan gospodin ministar, pošto je on to finansira. Finansije su motiv svega. Jeste, ministar je država, tačno je. Ministar je država i ministar mora da brine o parama, da para bude dovoljno, ali da se ne razbacuje, tako da... Ako nema para, nema ni nas. Nema. A jeste videli kako neki tvrde da ovde nije zakopana lopata? Kaže, laže vas Vučić, laže vas država, Expo ne postoji, nije zakopana lopata. Nikezić je to rekao. Vučko je, da vam ja kažem, Vučko provocira da dobije ovo, pusti to, šta su rekli, šta su sve rekli, pa rekli su da će nikad Beograd na vodi neće da se pojavi, pa su pokupovali tamo kuće i stanove i idu u galeriju svaki dan, tako da idu tamo, jedu, piju, ja jednom u tri mjeseca kad prođem ne mogu da hodam od njih, samo čekam kad će me zustave da kažu ovo smo mi napravili, a ti nam nisi dao. Biće i ovde glavni na promenadi. Tako će, i ovde će da budu i na stadionu glavni, a kaže, vidi što smo izgradili stadion, tako da pusti to. A predsjedniče, ja sam nešto čuo, ne znam šta sme da se objavi, imate neki dogovor kao država i sa nekim velikim ovim svetskim lancima, poznatim ovim centrima tipa Disney i to, nije baš Disney, ali... Nemamo još. Radimo na tome, radimo sa tematskim parkom, ovo što ovi momci rade ovde, dakle, sam Expo, naš paviljon i sve ovo drugo i tu ćemo okolo da imamo tematske parkove. Gledamo šta je to što nije preskupo od Legolanda do mnogih drugih, dakle, a da napravimo ono što je najbolje. Dakle, nećemo da pravimo nešto što je površno, nepopularno. Uzet ćemo i uradit ćemo ono što je apsolutno najbolje. Ali Aqua Park i Delfinarium će biti gotovi do Expo. Do 27. Kako je predsjednik Jeliš? Do kraja 26. Do kraja 26. Imaćemo delfinarijum ovde. Mi ćemo morati da, kao što će i akvarijum da bude gotov kod ušća. Dakle, mi ćemo da, mi moramo ključ u ruke da predamo 1. decembra 26. Jer tad nam dolazi kontrola. To se zove slučajno BIA nekako. Isti su akronimi kao i našoj BIA, ta organizacija. Svetska, mi njima ključeve predajemo 1. decembra 26. Mi do tada moramo da završimo sve, moramo da napravimo sve i to nam je koliko još tačno, manje od dve i po godine, dve godine i četiri meseca, dve godine, četiri i po meseca. To je to. Ja sam tu poredio sa Beogradom na vodi. 100 hektara je bilo zemlje. 100 hektara zemlje izvršimo za 12-13 godina sve. Ovde je 167 hektara zemlje. Imamo 3 godine završeno. Ali vidiš poređenje. Dakle... Znači, optimista ste, ministre. Ja sam samo realan. Moramo završiti. Pa ne imamo izbora. Čuli ste na kraju radnike. Predsjedniče, bez obzira što svi brinete... Vidiš kako sam srećan što ljudi i različitih vera rade i jedu, jedni jedu jagnje, drugi jedu prase, ja jedem ribu. I svi lepo i svi zajedno. I svi se, i stvarno se poštujemo i volimo. Ne da foliramo, nego se stvarno poštujemo i volimo. I srećan što mi kažu. I srećan što mi to ljudi otvoreno kažu i rade i prave istoriju ove zemlje. I jednako kao bez razlike ko kome i čemu i pripada. Pa valjda smo shvatili da imamo samo jednu državu. Ne imamo pet država. Valjda smo shvatili da smo ko ljudi isti, tako da ako ništa drugo. Siniša ne posti nikad. Samo posti u davanju para, to je, a ovo drugo ne posti nikad. Dobro, to mu je posao. Jeste, to mu je posao. To mu je posao. Svi su uvek najviše na mene ljute, a onda u vladi se najviše ljute na njega, tako da on me zameni ponekad po tom pitanju. Jer svi drugi misle, država je ćup, samo uzmi i troši. Dobar si ministar ako potrošiš to više. A nisi. Građani u okolnih opština blizu Expo imati velike benefite. Pa čak i da će cene nekretnina ogromno porasti. Ljude, kolike su cene sad u Ledenama i Surčinu? Ajde, ti ćete vidjeti, od 500 do 700 evra su veće cene.
A tek da vidite kad ovo sve budemo izgradili. Ovo je kraj na kojem Beograd može najviše da se širi. Na kojem Beograd može najviše da se širi. To će da bude čudo. Ovde će kvadrat da bude skuplji nego u centru grada. Ovo je nova vrednost. Ovo je sve potpuno novo. Ovo je i bit će najlepše. Vi znate šta je kad dođu tematski parkovi. Ovde vam je pristan na kilometar odavde. Na kilometar odavde imat ćete pristan i marinu. Imaćete bulevar kojim ćete da ih dovodite i to autonomnim vozilima koje, dakle, nemaju vozača. Moćete i pešice da idete. Sve ćete to moći da radite. Pa sad, kogod bude ovde živeo, kogod bilo šta bude radio, bit će na najbolje mesto. Potpuno novi centar Beograda. Kao u Londonu svojevremeno, kad su radili Ealing Broadway ili Richmond, ili kao kad smo mi radili arenu, pa jednom taj deo Novog Beograda postao novi centar. Pa kad gradite nešto drugo, to postaje novi centar. Beograd na vodi. Pobedio sve i privukao sve, tako da, a ovo će bukvalno da bude apsolutno nova vrednost i veliko čudo. Tako da, zato ćemo iz ove stanove da gledamo da li samo za snage bezbednosti ili za naše mlade lekare, medicinske sestre i za još neke koji nemaju u potpunosti rešeno pitanje stanovanja. Leteći taksi još jedan vid transporta, neki su se smejali, ali ovo zaista prati trendove sveta. To što su oni glupi pa se smeju, ja se nikada ne bih smeo i nikada ne bih podcenjivao nikoga. Kad sam vam rekao da će biti leteći taksi, bit će leteći taksi, a vi čekajte pa me pitajte to 1. januara 2027. Pa ćemo da vidimo, jesam li, kao što su rekli, Vučićeve fantazmagorije za Beograd na vodi, evo Vučić sebi kafanu napravio, na kraju u toj kafani oni ispijaju vinjak. Ja nisam ušao, ja mislim, 2 ili 3 godine u tu kafanu. Ali sam je izgradio, kao i sve one zgrade i sve ono drugo što su oni sprečavali da se izgradi. Tako da, to oni mogu da se smeju, a mi već pregovaramo sa 4 kompanije, ali tako se nešao? Sad je 6. 6 kompanije sa kojima pregovaramo za leteći taksi. Ja znam za 2 kineske, znam za 1 francusku. To je ono što ja znam, a za ovo drugo ne znam. Tako da ćemo da vidimo. To će biti velika utakmica za leteći taksi u Beogradu. Samo što će Siniša prvi da se vozi, pa onda ja. Tako kao što će Ana kad otvorimo ovo u Kablarskoj klisuri, dakle Ovčarskoj i Kablarskoj klisuri, ovaj Skywalk, Vidikovac je to, e tamo će Ana i Vučko da idu da otvore, da se šetaju po tom staklu, a ja ću u kafanu pored, momci, idemo mi lepo da popijemo nešto ko ljudi, oni nek se šetaju po staklu kad su blesavi. Ali pošto ima mnogo takvih što to vole, samo nek izvode. Možemo i... Gde normalan čovjek se šeta po staklu. Ja bih ipak na ovaj nacionalni stadion treći po veličini i po lepoti u Evropi. Neće biti po veličini treći, ali će po lepoti biti sigurno prva tri, a ja mislim i najlepši. I dobit ćemo ligu, i dobit ćemo, bit će potpuno drugačiji od svih drugih, zeleni stadion. I 2028. ovde će se igrati finale Lige Evrope. Pa sad neka gledaju ovi naši Zvezda, Partizan, Vojvodina, hoće li nešto da urade do 2028. Pošto Liga šampiona daleko, to je mnogo, mnogo... Nije Liga šampiona daleko, nego ozbiljno takmičenje sa onim u Ligi šampiona je daleko. Hala 5 je najviše napredovala, ali svakog dana definitivno menja nešto kad god dođe. Stuboj su postigli sada. E, aj Siniša, daj intervju tamo, pusti. Sve sam pričao. Pa si došao mene da smaraš ovde umesto pričao. Sve sam rekao što je. Ja nisam nisi bilo ko... Mora si pratiš uživo program. A tako? Da ostavimo mi predsednika da ruča. Da. Možda je preme, da. Hvala. Hvala vam, predsedniče. Hvala, predsedniče. Uloga Turističke organizacije Srbije, pre svega da se osvrnem na naše osnovne aktivnosti, mi smo krovna turistička organizacija, promovišemo Srbiju pod sloganom Doživi Srbiju, promovišući nekoliko osnovnih turističkih proizvoda, gradove Srbije, kulturno blago Srbije, prirodu, Srbiju kao kongresnu destinaciju i Dunav. Na ovom svom poslu, u ovom zadatku, dakle, srećemo se evo sa turističkom sezonom koja je u jeku, i veliki broj putnika se kreće, a mi, učestvujući u ovoj kampanji, skrećemo pažnju na ona mesta koje turisti mogu da posete i da se odmore. Dakle, da ne voze predugo, da poštuju sva pravila za bezbednost saobraćaja, a da pritom vide destinacije koje su interesantne.
da izaberu odmorišta koja nisu previše udaljena od njihovog pravca kretanja. I ja pozivam, dakle, sve one koji nameravaju da krenu na put, da dođu u Čikaljubinu broj 8, u veliki infocentar turističke organizacije Srbije, opskrbe se promotivnim materijalom, pre svega uzmu ovu kartu Srbije i koristeći je odaberu neko od ovih mesta na karti gde mogu da predahnu, da se odmore ili naprave kratku pauzu koja možda i nije samo merena satima, već može to da bude neko prenoćište. Veliko nam je zadovoljstvo što učestvujemo u kampanji Vozi odmoran zajedno sa ostalim partnerima. Automoto Savez Srbije se između ostalog bavi i edukacijom svih učesnika u saobraćaju, prevencijom saobraćajnih situacija, kao i apelima ka svim učesnicima u saobraćaju na bezbednoj vožnji. Odmoran vozač je preduslov za sigurnu vožnju. Vožnja pod uticajem umora izaziva razne neželjene posljedice i takođe može imati isto tako uticaj kao i vožnja u alkoholisanom stanju. Automoto Savez Srbije apeluje ovom prilikom na sve vozače da dobro isplaniraju svoju rutu, da pre svega voze odmorni i krenu na put naspavani, da se informišu o stanju na putevima i zadržavanju na graničnim prelazima prilikom planiranja svoje rute i bezbednog dolaska na svoju omiljenu destinaciju. Bezbednost u saobraćaju je kolektivna odgovornost ovoga puta zajedno sa, kažem, ostalim partnerima. Apelujemo na sve vozače da na put kreću odmorni, da prave česte pauze u vožnji na svaka dva sata, da ne precenjuju svoje mogućnosti kako bi zaštitili pre svega i svoju bezbednost i bezbednost svih učesnika u saobraćaju i bezbednost stigli na svoja krajnja odredišta. Veoma smo zadovoljni aktivnostima, zajedno sa, kažem, ostalim partnerima aktivnosti se sprovode u planiranim okvirima i nadamo se da će krajnji rezultat biti pozitivan. Prošle nedelje smo započeli kampanju Vozi odmoran i sad se trenutno nalazimo u mesecima koji su najnebezbedniji meseci u toku godine, jer nam u julu i avgustu pogine jedna trećina ukupno poginulih lica u toku jedne godine. I upravo iz tog razloga već 8 godina za redom zajedno sa našim partnerima Ministarstvom unutrašnjih poslova, Putevima Srbije, Automoto Savezom Srbije, Turističkom organizacijom Srbije i naravno uz podršku Eko, kompanije Eko Srbija, Grand Kafa i Gala Voda, sprovodimo kampanju Vozi odmoran zato što smo prepoznali da je umor jedan od najuticajnijih faktora nastanka saobraćajnih nezgoda u ovom periodu. Kampanja je namenjena našim građanima koji kreću na duža putovanja, kao i tranzitnim putnicima kojih ima stvarno jako velikom broju trenutno na putevima Republike Srbije i upravo zbog toga smo uradili flajer na 4 jezika, na srpskom, nemačkom, engleskom i turskom, kako bi nas razumeli i učesnici u saobraćaju koji nisu sa našeg govornog područja. Delit ćemo flajere zajedno sa ostalim promo materijalom i na graničnim prelazima, na stanicama Eko Srbije, kao i duž svih odmorišta će upravo ovaj kamper koji je za nas krenuti već danas i na svim najopterećenijim putnim pravcima će na odmorištima deliti upravo ove flajere i promo materijale. Ono što jeste, na što bi mi da apelujemo kao Agencija za bezbednost saobraćaja, to je da građani bar 7 dana pre put urade tehnički pregled, odnosno da provere tehničku ispravnost vozila, kako bi se uverili da nemaju neki kvar, odnosno ako postoji neki kvar, eventualno da ga otklone, kako im ne bi jednostavno neki kvar automobila pokvario odmor i letovanje, da provere zadržavanje na graničnim prelazima, naplatnim stanicama, eventualnim radovima i da u odnosu na to isplaniraju i svoje pauze. Vremenske prilike su takve da su visoke temperature koje utiču i na pojavu umora i na zdravstveno stanje i zbog toga je jako bitno da krenu na put naspavani i odmorni, da ne voze u periodu dana kada bi u normalnim situacijama spavali, zato što je najveći rizik za nastanak saobraćajne nezgode uzrokovane umorom upravo u periodu između 4 i 6 sati ujutru i naravno da prave redovne pauze, odnosno da na svakih 2 sata naprave pauzu od 15 minuta, što je svakako i, da kažem, glavna poruka naše kampanje. Međutim, ukoliko ipak osete umor,
da ne pribegavaju ispijanju kafe, energetskih pića ili nekim ostalim radnjama koje obično mi ljudi misle da leče umor, jer će im samo dati možda lažu sliku da su prevazišli krizu umora, nego kada osete prve znake umora, znači potrebu za snom, da se zaustave u najkraćem roku na bezbednom mestu i da tek kada se dobro odmore nastave vožnju, jer jedini lek za umor je odmor i san. U cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju i smanjenja broja saobraćajnih nezgoda, pa samim tim i poginulih i teško povređenih lica, Putevi Srbije zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, Ministarstvom unutrašnjih poslova i Upravom saobraćajne policije ponovo su na istom zadatku. Ponovo su na zadatku kampanje Vozi odmora na početku letnje sezone. Ono što javno preduzeće Putevi Srbije je odmah nakon prve konferencije za medije odradilo, što jeste njen posao i njihov zadatak, a to je da su na svim VMS portalima sa izmenjivom saobraćajnom signalizacijom duž autoputa postavljeni slogani i poruke kampanje Vozi odmoran. Napravi pauzu svaka dva sata. Umor je jedan od osnovnih uzroka saobraćajnih nezgoda ne samo 21. veka, već i unazad. Ono što na šta apelujemo, to je da vozači naprave odmor svaka dva sata. Naši autoputevi i brze saobraćajnice sada su u skladu sa evropskim saobraćajnicama, imaju dosta odmorišta, imaju uslova da vozači stanu, naprave odmor i kasnije vrlo odmorni i svesni i nastave taj put. Ono što jeste bitno sada u ovom trenutku, to je da pre svega Agencija za bezbednost saobraćaja, a i svi mi koji učestvujemo i dajemo logistiku i zajedno smo u ovom poslu, od prve godine smo pokrenuli nagradnu igru kroz kampanju Vozi odmoran i u ovom slučaju javno preduzeće Putevi Srbije opredelilo se da pokloni 50 tag uređaja za prolazak naplatnim stanicama bez zaustavljanja, bez kontakta, brzo i na jeftiniji način. Ono što je bitno i značajno, pratite naše objave, zapratite profile Puteva Srbije i Agencije za bezbednost, budite jedan od dobitnika tag uređaja, putujte bez zaustavljanja i bez kontakta i cenite vaše vreme. Apelujem, još jednu stvar ću iskoristiti, pošto ste mediji tu, apelujem na sve medije, pridružite se, podržite našu kampanju i dajte da spasimo koliko je moguće. Jedan spašeni ljudski život znači mnogo. Hvala vam. Kampanja je započeta, vrlo je važno to što smo mi danas ovde sa našim partnerima u okviru te kampanje Vozi odmoran. Mi smo na samom početku, odnosno u najavi kampanje, već iznosili podatke da je letnja turistička sezona period kada najviše ljudi strada na našim putevima. Nažalost, to se na izvestan način potvrđuje i danas. Od početka jula u skoro 1000 saobraćajnih nezgoda je 11 lica izgubilo života, 480 njih je povređeno. Na nama koji smo ovde da učinimo sve kako bismo bezbednost saobraćaja u nastavku leta učinili što povoljnijim. Svedoci smo velikih vrućina i u tom smislu potrebno je i da naši i strani državljani voze oprezno i da se drže naših preporuka. Na nama kao saobraćajne policije da kroz ovu kampanju, ali i kroz prisustvo na najfrekventnijim putnim pravcima, preventivno delujemo u cilju unapređenja bezbednosti saobraćaja, a nadam se da će učesnici u saobraćaju dobrim primerom, poštovanjem propisa i naših preporuka doprineti uspehu ove kampanje. Kada slavite ili kada obeležavate 185 godine saradnje i uspostavljanja diplomatskih odnosa između Francuske i Kneževine Srbije, to je bezmalo dva veka jednog kontinuiteta saradnje. I kada bih ja sebe dozvolio da u tom kontinuitetu saradnje govorimo o svim obeležjima ili svim događajima koji su se tu događali, onda ovo ne bi bila promocija marke, nego istorijski čast. Ali ipak dozvolite da bar dva, tri događaja kažem. Pre jedno par meseci sam bio u Parizu i tu u jednom prigradskoj opštini Pariza, gde je gradonačelnik čovek iz Prokuplja, iz Srbije, i u razgovoru sa rukovodstvom te opštine
i tadašnjim gradonačelnikom, rekao sam, znate, nama pripisuju jedno, drugo, te smo pro-Rusi, te ovo, ono, ali u Srbiji samo postoji jedna pesma zahvalnost jednom narodu i jednoj državi, a to je Francuskoj. I to je činjenica. U Srbiji, a evo i danas je ambasador položio venac, u Srbiji postoji spomenik zahvalnosti Francuskoj. U Srbiji svi znaju ko se sve školovao i ko se sve dokazao i na modnoj pisti i umetnosti u Parizu, ko su sve to mladi ljudi koji su uspeli u Parizu, a doneli to znanje u Srbiji i u obrazovanju i u nauci i u kulturi. Ali Srbija takođe poštuje i ono što Francuska čuva i neguje tu tradiciju u samoj Francuskoj. A te, lepo i divno otići u Parizu, ali ne otići do spomenika našem kralju koji je u Parizu, ili ne otići do ratničkog groblja gde se čuvaju svi sahranjeni posmrtni ostaci srpskih vojnika koji su zajedno sa francuskim vojnicima oslobađali Prvi svjetski rat, bili oslobodioci i lečili se neki pa preminuli u Francuskoj, a mnogi preživeli. I malo pre sam rekao direktoru Srbija Marke, kome zahvaljujem i njegovom timu za ovako divnu prezentaciju ove marke, da li zna za to srpsko groblje, iako mnogo voli istoriju, i da li zna jednu drugu činjenicu, da je to jedino groblje na kome postoji, pored svih pravoslavnih obeležja krstova, i jedno muslimansko. A to je po želji, što bi rekli, po želji Tolpanija, Albanca, koji je pomagao, Esed Paše Tolpanija, koji je pomagao srpskoj vojci i učestvovao u Prvom svjetskom ratu, po njegovoj želji on je sahranjen na srpskom pravoslavnom groblju u Parizu. Monsieur le directeur d'Aposto Serbe, cher Zoran Anđelović, merci vraiment pour vos propos. Merci pour cette initiative qui célèbre en effet une relation très ancienne. Et merci pour avoir dit que, bien sûr, nous fêtons aujourd'hui les 185 ans de la relation diplomatique, mais que cette relation, elle va au-delà des simples relations diplomatiques. Poštovani direktore Pošta Srbije, poštovani Zorane Anđelkoviću, hvala vam na vašim rečima, hvala vam na ovoj inicijativi koja slavi naše odnose, koji su zaista sežu u davnu prošlost. Hvala vam na tome što ste pomenuli, dakle, da mi proslavimo 185 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa, ali da naši odnosi sežu i u dalju prošlost od toga. Et je crois que ce magnifique timbre que nous voyons avec ces enveloppes de premier jour montre bien, au fond, ce qui caractérise notre relation, une référence, bien sûr, aux valeurs que nous partageons. Ce sont celles de la République, mais ce sont aussi celles qui ont guidé, depuis le début, depuis l'origine, nos relations. Et puis, bien sûr, une référence, et vous y avez fait allusion, à cette Première Guerre mondiale dans laquelle notre amitié et notre solidarité s'est forgée pour toujours. I dakle kada pogledamo ove divne slike marki i poštanskih marki koje su ovde predstavljene, one zapravo zaista predstavljaju ono što karakteriše naše odnose. Imate reference na pre svega ono što su vrednosti Republike, ali to je nešto što od samog početka karakteriše i naše odnose, a zatim postoji referenca na Prvi svetski rat, gde su se naši odnosi razvijali i kroz prijateljstvo. Vous l'avez dit, monsieur le directeur, et là je parle sous le contrôle des historiens présents dans la salle, j'espère ne pas dire de bêtises, cette relation, elle est d'abord très ancienne. Elle remonte, vous l'avez dit, au XIIIe siècle, Hélène d'Anjou ou Roche, à une époque, au fond, où nos deux États ont ce point commun d'être des États déjà bien établis, bien constitués, dans un environnement qui est instable, aussi bien en Europe qu'ici, dans ce que l'on n'appelle pas encore les Balkans.
I dakle, ja ću se vratiti malo, iako ću govoriti ovde pred istoričarima i nadam se da neće imati zamerke sa istorijske tačke gledišta na ono što ću reći. Da, vi ste pomenuli takođe da su naši odnosi sežu u daleku prošlost, 13. vek, Jelena Anžujska i kralj Uroš. I dakle, naši odnosi dakle, potiču iz tog vremena kao odnosi tada već dve oformljene države u okruženju koju je još uvek bilo nestabilno. Et puis ensuite, après cette origine très ancienne, le tournant important, c'est quand la Serbie, après plusieurs siècles de domination ottomane, cherche son indépendance et se bat pour l'obtenir. Et à partir de là, je crois pouvoir dire que la France a toujours été finalement à ses côtés d'une façon ou d'une autre. I posle toga takođe, dakle, naši odnosi se nastavljaju i u periodu kada je posle viševekovne dominacije Otomanskog carstva Srbija težila da povrati svoju nezavisnost. Rekao bih da je Francuska uvek bila uz nju. Et comme l'a très bien dit l'historien serbe Dušan Bataković, c'est autour de valeurs partagées que s'est construite cette alliance atypique entre la France et la Serbie. I kako je to jako lepo rekao historičar Dušan Bataković, upravo oko tih zajedničkih vrednosti formiralo se to atipično savezništvo. D'abord parce que les idées des Lumières et de la Révolution ont inspiré les intellectuels et les hommes d'État serbes en lutte contre le despotisme. Et leur combat pour l'indépendance, à son tour, a inspiré des penseurs français comme Lamartine ou Victor Hugo. Najpre su ideje prosvetiteljstva i francuske revolucije inspirisale srpske intelektualce i državnike na borbu protiv despotizma, a njihova borba za srpsku nezavisnost je sa svoje strane inspirisala francuske mislioce, kao što su bili Lamartine ili Victor Hugo. Et c'est dans ce contexte qu'il faut comprendre l'établissement précoce de relations diplomatiques entre la France et d'abord la principauté autonome de Serbie, puis après le congrès de Berlin avec l'État serbe. I u tom kontekstu treba razumeti to rano uspostavljanje diplomatskih odnosa između Francuske i tada nezavisne kneževine Srbije, a zatim posle Berlinskog kongresa odnose sa srpskom državom. Et depuis lors, quelles qu'aient été les vicissitudes de notre histoire commune, parfois nos désaccords, nous avons entretenu, enrichi cette amitié, cette relation, encore une fois, atypique, mais très forte entre nos deux pays. Et nous avons réussi, je crois, à la faire fructifier au point qu'aujourd'hui, ce partenariat continue à nous inspirer, à inspirer notre action, à inspirer l'action de l'ambassade au quotidien. Vous avez fait référence à la visite du président Macron en 2019. Je pourrais également citer la visite du président Vučić à Paris, qui a été un moment important de relance de nos relations et de respect mutuel au mois d'avril dernier. Dakle, i kakve god da su bile teškoće ili ponekad nesporazumi koje smo mogli da imamo u prošlosti, mi smo uvek znali kako da održavamo, da održimo i da obogatimo naše odnose i mislim da je upravo da ih učinimo zapravo plodonosnim u različitim oblastima i da pokažemo, to je pokazala i poseta predsjednika Makrona 2019. godine, kao i poseta predsjednika Vučića u aprilu ove godine Parizu. Dakle, tu želju da idemo dalje i u našim obeležavanju, odnosno u održavanju naših dobrih i prijateljskih odnosa. Kolege, izvinjavam se na malom kašnjenju i želim da vam se zahvalim na dolasku u ime Sky Musica, u ime organizatora ovogodišnjeg
Guča festivala. Ovo je 63. po redu Dragačevski sabor Turbača i Guča festival ove godine održava se od 1. do 4. avgusta. Tako je gospodin Milivoje Dobović, predsednik opštine Lučani, zatim gospodin Dejan Petrović, majstor trube i ovogodišnji domaćin Guče, što nam je posebno drago. Zatim Aleksandra Mitrović, predsednica turističke organizacije Dragačevo, Zoran Jopan Delić, on je direktor kulturnog centra Guče i kolega iz Sky Musica, Vladica Radević, direktor Sky Medije. Ja bih sada evo prepustila reč gospodinu Doloviću koji će malo više da vam kaže o organizaciji samog festivala i organizaciji sabora i možda po nešto o programu da čujemo. Sabor Trubača je velika čast da učestvujemo u nečemu što traje već 63 godine, nešto što su naši preci započeli to 14. oktobra 1961. godine u porti, crkvene porte Guči, naravno posebna emocija svake godine kada to organizujemo, jednostavno mi u našoj opštini ne merimo vreme od nove godine do nove godine, nego od sabora do sabora. Ovogodišnji sabor Trubača, kao što smo rekli, traje od 1. do 4. avgusta za ova tri saborska dana, Trubačka dana, znači 2., 3. i 4. smo spremili bogat kulturno-umetnički program, kako na pozornici kulturnog centra, tako i na glavnoj bini na stadionu Guči. Naravno, nezaborezno podizanje zastave, otvaranje sabora 11 časova u petak, zatim posle toga će imati konferencije za štampu, otvaranje znači ulica Stari zanat, otvaranje sajma knjiga, a naravno pored pratiće dešavanje koje će biti na ili kulturnom centru opštine Lučani, glavno dešavanje će se održati na glavnom stadionu, gdje to veče, znači odnosno prvog dana truge, nastupaju majstori truge Dejan Lazarević, a zatim ide koncert Bobana i Marka Markovića. To što se tiče petka, što se tiče i naravno nezaobilazan polnoćni koncert, dobro sam kažem za petak, svih učesnika u godišnji 63. sabora Trubača, koji njih 16 je takmičiti na zazvanje najboljih Trubača Guči. U subotu, pored redovnih takmičenja Zdravičara. Dobar dan svima, veliki pozdrav sve vas, velika čast, zadovoljstvo, a ujedno i obaveza što će ovaj godine biti domaćin. Pre svega želim da se zahvalim ljudima iz Doma kulture, iz opštine Lučani, naravno na pozivu i ljudima iz Sky Musica. Što se mene tiče, ja sam uvek otvorenog srca dolazio tu u Guču i dok sam bio takmičar i kasnije. I ove godine ćemo opet imati 3. augusta u subotu u koncert na stadionu. Ne znam da sam srećan što ću opet nastupati pred tom publikom kao muzičar ili što ću biti domaćin ove godine sabora. Stvarno mi je puno srce i mislim da u istoriji prvi put da je Trubač, Trubač domaćin sabora. Želim naravno da negde uz moju pomoć ovih ljudi da vraćamo Guču ono što je bilo nekad, mislim da je na odličnom putu da to postane. Želim da se zahvalim ljudima iz Sky Musica koji su od prošle godine stvarno što se tiče vizualnog i zvučnog tog nekog puta. Guča je stvarno napravljena kao jedan svjetski festival. Ja znam, jer sviramo masu nekih festivala po svijetu, ništa se razlikova nije ni scenski, ni i zvučno prošle godine naš koncert i želim da se zahvalim na tome i želim da jednostavno napravimo još i ono što sam negde želim da kao čovjek koji se takmičio u Guči želim da pomognem ljudima da povećamo orkestre u Guči, da povećamo nagradni fond, da se ljudi vraćaju ono tome i mislim da je poenta najveća što smo uspjeli da Guču vratimo Trubačima i drugim. Sam malo prvo rekao u konferenciji da po prvi put u istoriji Dragačevskog sabora da je Trubač domaćin, ujedno i obaveza, ali prvenstveno stvarno mi je čast, zadovoljstvo i želim da ova godina kada sam ja domaćin protiv stvarno u lepom osjećanju mom i svih posetilaca Guči, naravno i meštana i organizatora. Znači, kada se čuje sa Ovčara i Kablara i kada puknu oni topovi sa Jelice... Znači, otvorio sam sabor, to je to. Tako da, evo, i ovom prilikom želim da pozovem sve gledalce, naravno, da dođu, da uživaju u
fantastičnim trubačima, fantastičnim majstorima, što majstora, koncertnog majstora trube, što u takvičarskom delu, u preljubaznim domaćinima tamo i u velikom izboru hrane i pića i da dođemo da uživamo. Znači, u petak krećemo, u nedelju večer ležemo smo na pijacu. Dobar dan, poštovani kolege. Dobrodošli na konferenciju za medije predsjednika Republike Srbije. Nakon njegovog obraćanja imamo vremena za nekoliko vaših pitanja. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo novinari, poštovani predsjedniče vlade i uvaženi ministri, nekoliko važnih tema. Pre svega, vodimo veliku bitku za ispunjenje rokova koje smo pred sebe postavili vezane za Expo. I kada o tome govorim, ne govorim naravno samo o gradilištu Expo, o sajtu Expo, već govorim o svim našim zadacima, infrastrukturnim radovima koje smo preduzeli i koje su za našu zemlju od posebnog značaja. Ipak, u najvećoj meri uspevamo, zahvaljujući ogromnom trudu, radu i energiji radnika, preduzeća koji učestvuju u izgradnji Srbije i beskrajno sam im zahvalan na tome što po ovako teškim uslovima, po ovoj vrućini, naporno rade i ne prekidaju radove znajući da nam je svaki dan potreban. Vi ćete moći koliko od danas, sutra, da pratite radove na nacionalnom stadionu i Expu. Imaćemo reflektore, tri smene, da u svakom trenutku vidite koliko radnika radi, kako radnici rade i šta je to što rade i kako naša zemlja napreduje. Što se finansija tiče, stojimo dobro i to je veoma važno zbog toga što postoji ogromna volatilnost na tržištu energenata. Struja se očekuje da danas i sutra bude najskuplja u posljednjim mesecima, upravo zbog ogromne potrošnje i svi rekordi potrošnje se obaraju. Zimski rekordi potrošnje se obaraju. Dakle, nešto na što nismo naučili ranije, nešto što nismo verovali da će ikada da se desi, da ćemo u letnjim mesecima da trošimo mnogo više struje, ne samo mi, već ceo region i cela Evropa, dakle. I bit će sve više problema u snabdevanju strujom, a mi verujemo da ćemo otvaranjem bloka 3 u kratkom vremenskom periodu, izlaskom iz remonta Bajine Bašte, uspeti da rešimo sve probleme i da građani neće osetiti, baš kao što rekoh, nikakve probleme. Što se finansija tiče, mi smo više nego likvidni i izuzetno solventni. Radimo na popunama robnih rezervi, kao što sam tražio da sve bude 100%, a za vojne stvari da se podigne na 150% potreba i da svi magacini moraju da budu puni, da Srbija mora da bude pripremljena. Uskoro krećemo u veliku akciju oko dodatne nabavke lekova, zato što vidimo da postoji veliki interes, naročito u Evropi, za one lekove koji spadaju u prvu pomoć i takozvanu ratnu medicinu, da je na takav način nazovem. Dakle, i mi ćemo morati da obezbedimo svoju zemlju svim lekovima da ne bismo došli u nestašice i onim generičkim sirovinama za proizvodnju lekova koje mogu da dođu iz drugih, a ne samo zapadnih zemalja. Želim da kažem da smo kupili pre nekoliko dana 5 tona zlata u vrednosti od 380 miliona tačno i time su nam rezerve zlata na apsolutno najvišem nivou. Dakle, i naše devizne rezerve su na rekordnom nivou 27,6 milijardi, dakle, nikada nismo bili blizu tog broja i to govori o finansijskoj snazi Srbije. I želim da vam dam jedan podatak koji nikada niste čuli, a iznenadit ćete se da vidite koliko ljudi danas ipak ne samo imaju veće poverenje u državu, već koliko lakše i bolje žive, bez obzira na to što dobro znam koliko i dalje ima mnogo onih koji bi morali da žive bolje i za koje bi država morala da učini više.
Dinarska štednja, recimo, 2012. godine, precizno, dakle, je bila 17,9 milijardi dinara. Danas je 9 puta više, 162,8 milijardi. Dakle, 9 puta veća nam je štednja u dinarima nego što je bila 2012. Što se devizne štednje tiče, tada je bila 8,3 milijarde evra, danas je 15 milijardi evra. Dakle, samo da vidite koliko je promenjena situacija u Srbiji i koliko stvari drugačije stoje. Zašto sam ovo sve ispričao? Ispričao sam zato što mi dobro znamo, posebno na to ukazuje i poslednji izveštaj Međunarodnog monetarnog fonda koji nedvosmisleno govori o veoma dobroj, vrlo dobroj i izuzetnoj situaciji finansijskoj koja postoji u Republici Srbiji i njima je sasvim jasno da rezultati koje je Republika Srbija postigla su upravo rezultati koji nam daju i nadu, šansu, priliku da na svaki mogući način dalje ubrzano napredujemo i mnogo brže nego većina drugih zemalja u okruženju. Želim takođe da vas obavestim da sutra, u subotu i u nedelju biću u dvodnevnoj poseti Egiptu i naš veliki i važan zadatak to je sa Arapskom republikom Egipat kao jednom od najznačajnijih, ne samo arapskih, već i afričkih zemalja i jednom od najznačajnijih zemalja i u Mediteranu, ali i u celom svetu uspostavimo najbliže moguće odnose. Imaću bilateralne razgovore sa predsednikom Sisijem, ali ono što je za građane od izuzetnog značaja, to je ugovor o slobodnoj trgovini između Srbije i Egipta. Želim samo da kažem da će 87% naših poljoprivrednih proizvoda imati apsolutno zeleno svetlo za ulazak na egipatsko tržište. Reč je o ogromnom tržištu koje svake godine raste za 3 miliona stanovnika, dakle danas je oko 106-107 miliona stanovnika, svake godine se uvećava. I kada o tome govorimo, ja ću samo da pročitam jedan mali deo, dakle, moći ćete odmah bez ikakvih carina da izvozite od svežih jabuka, smrznutih malina, drugog smrznutog voća, višnje, kupine, borovnice, suve šljive, prerađevine živinskog mesa, dimljenog i sušenog junećeg mesa, ovčijeg i kozijeg mesa, svežeg i smrznutog, određene kategorije živinskog mesa, margarin u većim pakovanjima, kašice za bebu, marmeladu, vodu, kajmak, slične mlečne prerađevine. Ostvarena je delimična liberalizacija i smanjenje carinske stope za sveži sir, sveže breskve i nektarine, smrznuto povrće, hranu za pse i mačke, konditorske proizvode, med, voćne sokove itd. To je posao države. To je posao države da našim privrednicima omogući što je moguće lakši pristup, što je moguće većem i širem tržištu i verujem da ljudi u Srbiji to umeju da poštuju i to je dobro obavljen posao. Zašto sam sve ovo ispričao? Dakle, mi ćemo posle posete Egiptu imaćemo odlazak u London gde je sastanak takozvane političke zajednice evropske političke zajednice gde će biti svi evropski lideri 17. i 18. ako se ne varam, a već 19. očekujemo veliku, veliku posetu ovde u našoj zemlji u Srbiji. Posle toga očekujemo važna otvaranja, velike ekonomske događaje za našu zemlju, dakle, bit će, rekao bih, jedno leto u koje moramo da postavimo sve stvari na takav način da bude jasno da se ne mirimo sa preprekama, zaustavljanjem, već da bukvalno na najsnažniji mogući način krčimo put u budućnost i građanima obezbeđujemo bolje život. Zašto sam ovo, ponavljam, želeo najpre da istaknem? Zato što je takođe nedvosmisleno jasno da se Republika Srbija suočava sa brojnim političkim izazovima. Političkim izazovima koje nije sama ni stvorila i za koje ni na koji način nije ni odgovorna. Naime, sukobom na teritoriji Ukrajine od 22. februara, dakle, pre 2,5 godine,
iz 22. godine. Mnogi u okruženju našem pokušali su da iskoriste taj sukob za konačni napad na Srbiju, za konačni udar na Srbiju, jer Srbija samo unižena, ekonomski razorena i uništena, politički iscepkana, teritorije što podeljene, što otete, može da bude dobrodošla Srbija. Pokazat ću i zašto je to tako. Naime, mi smo pre 24 sata imali priliku da pratimo događaje u Srebrenici, 29 godina od masakra u Srebrenici, i umesto da to bude prilika za reči pomirenja, umesto to bude prilika za reči poštovanja prema žrtvama, Srbija, njeni građani i srpski narod u celini, naravno i Republika Srpska, bili su izloženi ne samo pogrdama, ne samo neistinama, već smo bili izloženi i najdirektnijim pretnjama. Zašto se to i kako se to dešava, pokušat ću da vam pokažem kroz određene procese. U toku ove 2,5 godine mogli ste da čujete, poštovani novinari i građani Srbije, bezbroj puta da se Srbija sprema za nove ratne sukobe, da se Srbija naoružava, militarizuje, da je samo pitanje trenutka kada će ruski predsednik Putin da izda nalog njegovom potrčku u Srbiji Aleksandru Vučiću da izvrši napad na neku zemlju u regionu. I po tri, naravno, moralo je sve to vreme da se vrši nešto što je veoma važno, što sam ja nazvao moralnim sakaćenjem Srbije, odnosno vermahtizacijom Srbije. U čemu se ogleda to moralno sakaćenje? To moralno sakaćenje oni u okruženju koji su uvek služili isključivo stranim interesima i čiji je jedini interes suštinski, a vidjet ćete kasnije kroz analizu govora koji sam lično napravio, dakle, vidjet ćete da se oni pozivaju uvek na međunarodnu podršku, na međunarodne posmatrače, ne želeći da u stvari razgovaraju sa Srbima i da probleme rešavaju sa Srbima, već uvek i u svakom trenutku žele da imaju podršku tog dela međunarodne zajednice koji je dominantan, računajući da će na takav način moći da unište Srbiju. Na koje se to načine sve radi? Dakle, od revizionizma istorijskog, u kojem je potrebno zaboraviti Jasenovac, Jadovno, Prebilovce, Oluju, to ne sme ni da se pominje. Zato će se uvek i u svakom trenutku govoriti o srpskoj agresiji, o srpskoj krivici za raspad Jugoslavije, ma koliko to glupo i smešno bilo, jer su se oni ocepljivali od Jugoslavije, a Srbi su samo tražili da ostanu da žive u toj Jugoslaviji. I to će se ponavljati bezbroj puta, i na to prosto nećete imati nikakav odgovor. Pod B, ruski agenti ili proksi, kako god hoćete, to ćete uvek i na svakom mestu moći da vidite. To je važno da se pokaže u svakom trenutku. Takođe, lažno optuživanje Srbije da želi rat. Da želi rat upravo ili obrnuto proporcionalne onome što se stvarno dešava, jer njihove su želje za tim, a doći ćemo do toga, a Srbija samo to ne želi ni po koju cenu. I ono što je veoma važno, to je naravno nedostatak demokratije ili diktatura, kako god hoćete, ne bi li se pokazao jedan sveukupni antizapadni pristup Srbije
i ne bi li se tražila od Zapada a priori podrška za dalje akcije protiv naše zemlje. Ovo naravno je veoma opasno, reč je o ozbiljnom planu koji se provodi, vidjet ćete sad još 4 tačke kako i na koji način, a za to da bi se ostvarilo potrebno je ekonomsko slabljenje Srbije. Problem je u tome što je Srbija danas i po svim ovim podacima i po svim podacima neuporediva jača. Ne znam da li znate, mi danas imamo 50% automobila više nego što smo imali 2012. Dakle, nije automobil kliker. 50% više, a u vrednosti 70% više. Nemamo više Juga, isto Jadina i ne znam šta. Dakle, samo u vrednosti, a to niste kupovali za... To nisu u Srbiji proizvedeni automobili, sem Fiat 500L umeđu vremenu, dakle, već su negde drugo. To su za devize kupovani automobili. 70% veću vrednost automobila imamo danas nego što smo imali 2012. Dakle, ekonomsko slabljenje Srbije, kako se ono postiče, jedna je stvar, dakle, usporavanje evropskih integracija Srbije, a drugo je, i to rade i zemlje iz okruženja koje su deo Evropske unije, oni koji nisu deo Evropske unije, ne bi li vas politički držali u mulju da ni na koji način ne možete da idete brže u evropskim integracijama i naravno minijature o kojima sam govorio, poput Jadarita i ostale stvari gde mi moramo da usporimo svoj ekonomski procvat, svoj ekonomski rast i to vrlo, vrlo lukavo se radi. Za sve ovo potrebna je političko-medijska agresija. I to možete da vidite kako ide kroz deo evropskih plus svetskih medija, mediji regionalni i naravno srpski. I tu mi smo, vrlo sam pažljiv kada o svemu ovome govorim, jer ja znam šta je demokratija u našoj zemlji za razliku od svih ovih zemalja u prvoj grupi ili gotovo svih. Možete da vidite i ukrajinske televizije, i ruske, i američke, i francuske, i kineske, i nemačke, i sve ostale. Sve ono što kod njih ne možete da vidite. Kod nas možete da čujete i da sam ubica, zlikovac, diktator. Kod njih teško je da smete da čujete i neuporedivo manje stvari, a da ne budete osuđeni za to što ste nekoga prozivali ili ne znam šta o njemu govorili. Ono što proizlazi iz toga i svega ovoga, kada do svega, kroz sve ovo prođete, nemojte da smetnete s uma. Za ovo ćete da vidite u regionu. Pogledajte organizovanu akciju. Pogledajte kako funkcionišu glavni mediji u Sarajevu, glavni mediji u Podgorici, glavni mediji u Zagrebu, glavni mediji u Prištini. Šta god izgovorio ja, nije važno šta. I navešću vam i drugi primjer da vidite koliko sam u pravu. Biće Vučić poludeo, ljutito objašnjavao, pobesneo, stavit će mi da su mi uši klempave, ja sam stvarno i ružan čovjek, ali mi uši nisu klempave, ali ovo sam napravio kao šalu, samo da biste razumeli dokle su u stanju da idu u svojim lažima i besmislicama. Dakle, i šta god dobro da uradite, to mora da se prikrije, kao što mora da se prikriva ekonomska situacija. Kad nemate ideje, kad nemate nešto da ponudite svom narodu, onda ne smete da se poredite sa Srbijom i njenim rastom. To ćete da krijete, nego ćete da pričate o velikosrpskim projektima. Doći ćemo do toga, dakle. Pogledajte, recimo, pre 2 ili 3 dana Republika Srpska donela odluku da odloži, pomeri, nije važno, sednicu o razdruživanju. I to bi trebalo da je negde izazvalo, bar kod ovih drugih, neku vrstu radosti, neku vrstu poštovanja, pa da to bude negde važna vest i da se o tome govori. Jeste li primetili da to nigde nije vest? Znate zašto nije vest? Zato što oni ne žele da se tako nešto zaustavi ili ne žele da se tako nešto odloži. Zbog čega? Zbog ovog četvrtog koje dolazi, sve ovo priželjkivanje sukoba plus intervencija NATO.
I to vam je zajedničko i za snage u Prištini, i za snage u Sarajevu, i za mnoge druge. Oni čekaju priliku, pošto NATO naravno nije imao hrabrosti da napadne Rusiju, da su imali principe, valjda bi to uradili kad su napali malenu Srbiju, pa nisu. Malo su promijenili te principe moralne umeđu vremenu, ali pošto je Srbija i dalje suviše mala, nije nuklearna sila, ne može da se suprotstavi njima, zato je važno da pokušaju da njih uvuku, da Srbiju isprovociraju, da Srbija napravi nešto zbog čega bi NATO mogao da interveniše, ne bi li Srbija konačno bila slomljena. I kada bi Srbija prihvatila sve to što one traže i rade, a ja sada želim da vam kažem i na jučerašnje pozive na rat, jer ono su nedvosmisleni pozivi na rat, nedvosmisleni pozivi na sukube, uz onoliko mnogo uvreda, neistina, čak 10 puta pominjanja velikosrpskih protagonista, velikodržavnih projekata i još je nešto bilo velikosrpsko i velikosrpska deklaracija, izvinite, dakle ukupno 10 puta u jednom kratkom govoru, to mi je jasno markiranje, jasno targetiranje i jasno pokazivanje šta u stvari može i mora da bude odgovor na tobožnju apsolutno nepostojeću velikosrpsku politiku, taj odgovor mora da bude suštinski i konačni kraj Srbije koji bi se ogledao i tek tada bi oni mogli da budu zadovoljni, tek tada bi oni mogli da budu zadovoljni, jer tek tada bi mogli da kažu da su uspeli i da je Balkan miran i dobar. Jer dokle god Srbija postoji kao snažan faktor, dokle god Srbija ne ispunjava sve njihove želje, a Srbija je dobra samo kada njihove želje u potpunosti ispunjava, neće biti i po njihovom sudu mira na Balkanu. Ja sam lično, sad mi nisu doneli ono što sam podvukao, nema veze, a jesu. Ne želim čak da komentarišem sve detalje. Ali kada kažete implementacija usvojene rezolucije počela i niko je više ne može zaustaviti, ja sam zahvalan njima koji to govore. Zahvalan jer upravo je to ono o čemu sam pričao, onome o čemu sam govorio našem narodu. Upravo je to ono zbog čega smo se suprotstavili rezoluciji. Zato što su oni nama govorili, pa nema tu šta da se implementira, to je samo opšti akt deklarativne prirode. Pa to je samo izjašnjavanje da li prihvatate civilizacijske vrednosti ili ne. Uzgred, umeđu vremenu smo shvatili da kada neko drugi donese rezoluciju o Jasenovcu, da to nisu civilizacijske vrednosti, već da je to udar na Evropu, na evropski put i na ne znam ni ja šta sve. A nedvosmisleno je čak i po rečima Franje Tuđmana, koji je bio istorijski revizionista u najmanju ruku, rekao u svojoj knjizi iz 1989. godine, dodvoravajući se ustaškoj emigraciji, da je u Jasenovcu ubijeno između 30 i 40.000 ljudi, pa čak i da te njegove reči uzmete najmanje 5 puta više, što naravno nije tačno, nego u Srebrenici, ali to više nisu civilizacijske vrednosti. Kažete, velikodržavna politika režima u Beogradu. Zamislite, vi odete da iskažete bol, tugu i pričate o velikodržavnoj politici u Beogradu. Na čemu se zasniva ta velikodržavna politika u Beogradu? Zasniva se na tome što smo svaki put u prethodnih 12 godina priznali i priznavali teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali razume se i Dejtonski mirovni sporazum i integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. Šta vam je tu smetalo? Nikada ni jednu drugu izjavu od mene niste čuli. Nikada. U svih ovih 12 godina. A smeta vam, znam ja šta vam smeta. Smeta vam zato što ste mislili da ćete sa lakoćom do kraja da srušite Dejtonski mirovni sporazum, da uništite Republiku Srpsku, da iskoristite i ovu rezoluciju baš za to. A onda se tu pojavio neki Vučić koji se drznuo da kaže da ne može da bude sve onako kako ste zamislili. Kažete, i ta velikodržavna politika, moja politika je velikodržavna u smislu napretka države Srbije,
njene ekonomije, njenog rasta, što vi ne možete da razumete. Pošto ste bili značajno ispred nas pre 12 godina, sad ste značajno iza nas, u svakom pogledu. I ta razlika između nas i vas biće sve veća i nisam zbog toga srećan, voleo bih da jednakom brzinom napredujemo. Kažete, očigledne poraze pokušava pretvoriti u pobede. A onda kaže, implementacija ove rezolucije ne zavisi od onih koji je nisu uspeli zaustaviti. A šta je to implementacija? Mislite, obeležavanje Ujedinjenim nacijama, pa to ste radili svih ovih 29 godina. A ne mislite na to, mislite vi na nešto drugo. Druge neke planove imate. Baš kao što sam i govorio ranije, baš kao što je Konaković ih potvrdio. Druge neke planove vi imate i drugo nešto vi mislite da implementirate. A šta je to što mislite da implementirate? Nestanak Republike Srpske? Nestanak Srbije, uvlačenje Srbije u sukob sa NATO-om? U NATO ima pametnih ljudi koji neće na takve trikove da pristanu, a i mi Srbi smo dovoljno mudri i dobro znamo šta nam je činiti. A onda govorite o sličnostima između 92. i ovoga danas. Hoće neko da kaže kako ćemo mi negde nekoga da napadnemo. I velikosrpski protagonisti, i agresija, i velikosrpski protagonisti, i velikosrpski protagonisti. Nisam razumeo ovo getoiziranje Bošnjaka na 25% državne teritorije BiH, ali valjda nije ni važno. A onda, velikosrpski protagonisti su 90-ih uporno bili protiv prisustva međunarodne zajednice u BiH. Kad se međunarodna zajednica povukla, počinili su genocid. Što će reći, nama je potrebna međunarodna zajednica. Nismo mi baš tako suvereni i nezavisni, već nam je potrebna podrška velikog brata iz Sjedinjenih država i iz Evrope, da bismo mogli Srbe da izudaramo, a onda da zaboravimo da su nam u stvari pomogli Amerikanci, Nemci i ostali, pa ćemo da se hvalimo kako smo to mi uradili, kao što su to radili 95. godine. I oni i neki drugi. I to on govori da za njih u stvari nije pitanje stvarne nezavisnosti, stvarnog suvereniteta, već samo da sve bude zasnovano na antisrpskoj politici. I to nedvosmisleno proizlazi iz svake reči koje su izgovarali. A onda osmislili su memorandum SANU koji je bio dinamit sa kojim su pokrenuli agresorske ratove. Ovdje je mnogo vas mladih novinara koji to niste čitali. To su, ja mislim, Večernje novosti objavile, pa i Politika preuzimala. Ja sam bio momak kada sam to čitao. To je bio jedan projugoslovenski akt. On jeste bio po prvi put iskazivao zabrinutost i za diskriminaciju Srba nad Srbima u Hrvatskoj i pomalo antikomunistički, prvi put da se nešto čulo drugačije od Brozove politike, ali je bio apsolutno projugoslovenski akt. Nikakva velika Srbija, niti bilo šta slično o čemu oni govore. Nisu ni pročitali. Ali to je ta mantra laži, upravo iz ovog trećeg dela političko-medijska agresija, iz koje mogu da proizlaze samo ovakvi zaključci. A onda Vučićeva velikosrpska deklaracija. Zašto mora da bude Vučićeva? Pa zato što kroz to, pa nije Vučić Srbije, ima tamo i finih ljudi. Fini ljudi su žene u crnom, Nena Čanak, Nataša Kandić. A Vučić je zlikovac. Od toga da će da ga kazni Allah, do toga da ćemo mi ne znam šta sve da mu uradimo, da se izvrši dodatna, ne samo delegitimizacija, jer oni to ne mogu da urade, pre svega dehumanizacija moja. Jer ne zaboravite, ja 12 godina slušam kako sam snajperom ubio nekog oko snajper u ruci. Ni snajper, niti puškom, niti bilo koga, bilo šta, bilo gde ubijao, niti pucao na ovakav ili onakav način. 12 godina ih pitam što lažete ljudi. I 12 godina oni ponavljaju jedno te isto. 12 godina jedno te isto ponavljaju. I baš ih briga što lažu. I kad im kažem, evo pokažite mi to, prednik, ma jok, koga briga, nastavit ćemo da lažemo. Do toga da vam Srebrenički imam, kaže, pa videli ste kako sad mediji pričaju da je Vučić napadnut u Srebrenici, a svi ste videli da on nije ni napadnut. I vi stanete i kažete, ok, ja jesam, imam minus 2 i minus 1,75 dioptriju, ali pravo da vam kažem, još do te faze nisam stigao.
Možda su neki drugi lideri u svetu dotle stigli, ja nisam. Da baš ne znam šta se zbiva oko mene i da ne vidim i ne čujem ništa. Ali najbolji istorijski kontekst, omer, snaga i globalne prilike nisu iste. Oni bi da nam kažu, ne, ne, mi smo mnogo jači, mi ćemo sad vas. A ja neću da pričam na takav način. I neću da im objašnjavam koliko je tačno da se omer snaga promenio. Samo što ja o tome neću da govorim, jer to nije u njihovu korist. A mene to ne interesuje kao tema. Kažu, bila JNA, četvrta armija, kakva bre JNA? Pa oni, veliki junaci, pobedili JNA. Pobedili Amerikanci. I nikakva JNA crna. A nije to u pitanju. A što razmišljate o tome? Evo, ja vam sad otvoreno kažem. Evo, mi nećemo da ratujemo protiv vas. Možete da radite šta hoćete, možete da izmišljate, možete da provocirate koliko hoćete, evo, mi nećemo da ratujemo protiv vas. Mi nećemo da ratujemo protiv Bošnjaka. I to je moja poruka i Bošnjacima u Srbiji, i Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, svi ja nećemo. Sve od sebe ćemo da damo da to izbjegnemo. Nadam se da im neće pasti na pamet da ukidaju Republiku Srpsku i da ubijaju srpski narod. Mi nećemo da nasedamo na njihove provokacije. I neću svaki dan da moram da objašnjavam nekome koliko je srpska namenska industrija veća i jača od bosansko-hercegovačke, pošto svaki dan slušam obrnute priče. A to nije odnos 1,1 prema 1, to je odnos 4 prema 1. Samo u namenskoj industriji. Hrvatska namenska industrija je snažna. Ima nekoliko privatnih fabrika izuzetnih. A ovo je daleko ispod tog nivoa. I sve to moram da objašnjavam ljudima. Što da objašnjam to? Nemate neku drugu temu. Nego omer snaga, jeli? Pa što se ne baviš autoputevima? Koliko ste autoputeva izgradili? Izgradio predsjednik Dodik i Republika Srpska od Doboja do Banja Luke, do Gradiške gore, do preko Prnjavora do Doboja. Ovamo do Bijeljine se gradi, pa će se spojiti to. Šta ste, gdje ste izgradili to? 20 km ukupno. E, pošto nemamo to, imamo Vučića i Srebrenicu. Vidite, oni su 3 dana vodili brutalnu kampanju kao i deo srpskih i evropskih medija. Kad se sve pokazalo kako i šta je bilo, svi ćute kao zaliveni. Naime, podsjetit ću vas da su povodom događaja na Kozari, jezivih događaja na Kozari, to je junačka planina na kojoj su Srbi najviše stradali, planina mučenica, planina Stojanke, majke Knešpoljke i Skendera Kulenovića, planina koja je jedna od opština, Dubica, Kozarska, koja nije dala ni jednog vojnika bivše Jugoslavije do 52. godine zato što je svako muško biće bilo ubijeno. Od strane Ustaša pre svega, ali naravno i Nemaca. Kad kažem Ustaša, mislim i na hrvatske Ustaše i na Hanđar divizije koje su se pridružili nezavisnoj državi Hrvatskoj i svima drugima. I tamo su bili naši kadeti. Oni su rekli, evo je vojska Srbije, i to vam je rekao i Bečirović i Komšić, dvojica članova predsjedništva. I zamislite, kažu, predsjedništvo nije donelo odluku o tome. Sram vas bilo, bre, a predsjedništvo donelo odluku o rezoluciji. Kad je trebalo rezoluciji, tad vam nije trebalo predsjedništvo. A za ovo vam je trebalo predsjedništvo. I mi ćutimo, mi u čudu, što se dešava, po ovo se 10 godina iste stvari događaju. To isto radimo i sa Austrijom, to isto radimo sa Češkom, to isto radimo s Grčkom, to isto radimo s Severnom Makedonijom, to isto radimo sa svima, sa svim zemljama. Deca neka u cipelama došli, cipelicama, bez oprtača, bez ičega, bez naoružanja. A onda sam ustanovio, tražio sam sve podatke. Evo, Ministarstvo, Savjet za boračku i invalidsku zaštitu, Sektor za boračku i invalidsku zaštitu, naše Ministarstvo za rad, zapošljavanje, šalje Ministarstvo unutrašnjih poslova u upravi granične policije. Sve podatke, imena, prezimena, u autobusu, matični brojevi, koliko 20 i nešto dece prelazi. Ambasada Republike Srbije u Bosni i Hercegovini upućuje pismeno Ministarstvu inostranih poslova Bosne i Hercegovine u skladu sa zakonima Bosne i Hercegovine. Ambasada Republike Srbije upućuje Bosni i Hercegovini pismeno u skladu sa zakonima Bosne i Hercegovine.
Sve odobreno u skladu sa njihovim zakonima i sve urađeno u skladu sa zakonom. I sam Konaković i Heles kažu urađeno u skladu sa zakonom. I posle toga tišina. Zaboravilo se. Koga briga? Ali u skladu sa deklaracijom velikosrpskom Vučićevom i Srpskog sabora, vojska Srbije je ušetala na teritoriju Bosne i Hercegovine. Kakve su to provokacije? Što to radite? Što to radite? Što to radite svom narodu? Hoćete svoj narod uvedete u sukobe? Zbog čega? Sa nekim ko to ne želi? Što to radite? Što lažete svaki dan? Pričate o tome da nismo pokazali pijetet. Pa jesmo mi pokazali pijetet. Ja sam bio u Srebrenici pre 9 godina. I poklonio se žrtvama. Položio cvet. Izjavio saučešće majkama u Srebrenici. I jedva preživeo. Imao sam dovoljno obraza i ponosa da ne spustim glavu. A onaj ko je bio tamo, zna dobro kako je to izgledalo i ne može da se šali igra na načine kako oni to vide. Ali imam pitanje za takozvanu međunarodnu zajednicu. Pošto je pre 6 dana, 7 dana bilo obeležavanje u Bratuncu onoga što su počinili Orić i srebrenički muslimani, nad Srbima. Što niste otišli tamo da položite cvet ili venac? Što niste nikad to uradili? Ili ipak ljudski životi ne vrede jednako? Ja ću vam danas pročitati nešto. Ne mogu da kažem iz koje faze postupka, tako su mi rekli u tužilaštvu. Pročitat ću vam deo nečega što mislim da je važno da ljudi čuju. Da ljudi čuju i da znaju zašto sam meta fatvi, svih mogućih kletvi, sve mogućih napada i zašto će se to nastaviti u budućnosti. Pročitat ću vam. Lice koje ispituje, inače odgovara lice bošnjačke nacionalnosti. Šta je Orić radio, komandovao ili učestvovao u borbama? Učestvovao u borbama i komandir glavni, on i jedan hodža iz Vorničke Kamenice. U toj akciji je li bilo zarobljenika? Jeste, bilo je zarobljenika i tu su 5 zakopani zarobljenici poklati. Je li se to desilo u prisustvu Naserovom ili nije? Bio je tu i Naser i ovaj komandir hodža iz Vornika. Samo što ne znam kako se zove hodža, ali znam gde mu je kuća. Znači, Naser je bio prisutan kad su ubijeni ti ljudi, da. Jesu li to bili sve muškarci, vojnici ili muškarci 100%, 5 muškaraca je tu zarobljena, dok je taj peto kad su ga bacili u tu rupu, stavili su mu noge gore, kao na slovo V, stavili mu, znaš, onu račvu, neko drvo. Je li ta grobnica ikad otvorena? Ne znam da vam kažem pravo, ja 96. godine kad sam tude šeto, hodo, bilo je tu, tu se kosti bile, videlo se od nogu dole čizme tu. Da li je Naser Orić tada nekog lično ubio? Naser Orić je to odradio, odradio ovaj, kako se zove, još jednom ne mogu sjetiti njegovog imena, znam samo da je hodža iz Kamenice bio. Kad kažete to odradio, šta to znači? Pa znate kako da vam kažem, da vam objasnim njegovo reagovanje. Kad zarobi čovjeka, na primjer, zarobim ja kao običan vojnik tog čovjeka i dovedem ga komandiru Naseru Oriću, on sa njega radi šta hoće, dok ja to ne smijem da radim. Sve u redu, ja vas ovo pitam konkretno, tih 5 ljudi, je li koga od njih ubio lično Naser Orić? Nije ih ubio, nego ih poklo. Dvojicu, trojicu tu je zaklo on, zakleli su ovi drugi. Ajmo ovako, je li Naser Orić zaklao koga od tih 5 ljudi lično? Da. Jeste li vi to videli? Vidio sam. Ko je zaklao te druge koje on nije? Ova vojska koja je s njim bila, Naserovci što su izvali, što je bio tu Mirza Stočević, što je bio ovaj Amir, na primjer, što je bio Kemo Spala, što su bili, jer kako da vam objasnim, većina, nikako to ne mogu da objasnim, jedino da odemo na teren, jer kad je grupa, kad zarobi se, onda tu dođu i svi drugi vojnici. Ako ja to razumem, opšta gužva bude ja. Ali ovo vas pitam, jeste li vi svojim očima videli da Orić kolja nekoga od tih ljudi? Da, dvojicu. Dvojicu, jeste. Lično on, lično. Dobro. Odakle vi to gledate?
Gledam, gospodine Suče, to se vidi i otićemo na teren. Udaljenost možda je jedno od nepunih 30 metara. Put je taj, jer zauzeli smo put. Znate, Srbi bježe, sad povlače se, mi smo na putu s leve strane. Eto, to se dešava. Znači, nema nikakve sumnje da je to Naser Orić, onaj kog ste upoznali, odnosno kog ste sretali u civilstvu pre toga, nema sumnje u identitete osobe koja vrši to klanje. Izvinite, nisam vas razumio. 100% ste sigurni da je Naser Orić zaklao tu dvojicu zarobljenika. Da, 100%. I dobro, i ti ljudi su posle toga pored u neku rupu ubačeni. Rupa jedna manja, stavljali su tih pet ljudi pored. Kako se zove mesto gde se to dešava? To je Zvornička kamenica iznad sela Riđić. Možete li da pokažete gde je to? Da. Ako vam je mapa pokazana, možete li da pokažete? Bih mogu i sad ako imate internet da pokažem. Dobro, o tom potom. Da li znate ko su ljudi koji su bili zaklani tom prilikom? Ne znam. Jesu li bili vojnici ili civili? Vojnici su bili, uniforma ona stara, Titina, SMB, ona većinom je bila. Da li ste još koji put videli Nasera Orića u bilo kakvoj akciji? Da, jesam u Fakovićima na jezeru. Da li možete to da mi opišete? Pa u Fakovićima smo. Kad smo došli u Fakoviće, napad na Fakoviće, to je bilo, kako da vam objasnim, jedna nezamisliva borba, na primjer. Digli smo ih na brzinu, Srbe s linije, a kad je se upalo, to se nije znalo ko koga i šta kako. Naser je tu jednoj ženi isto prs jeko radi prstena jednog. Nije mogla da skine, mučila se tamo vamo, nije mogla to, nije mogao, kako da ti kažem, tu ženu ubio, tu prvo taj prst odsjeko, skinuo je prsten, posle počeo razvaljivati, duga je to priča. Ajmo od početka tu priču, ili to nakon što se završile borbe ili kako? Ne, kad smo zauzeli Fakoviće, kad smo ušli u Fakoviće. I sad o zarobljenicima priča od njih 35 do 45. Dakle, znači on samo sa tom ženom ima posla. Ima posla sa tom ženom, sa još dvojicom ljudi imao je posla. On njih pobio, da li on njih zaklao, ne znam to. A znate da je ovoj ženi on 100%, oni su se nešto poznavali, oni su nešto tako i u priču, gde ti je sad čovjek, što nisi došla kad sam ti rekao ovdje, tako u nekom smislu, nešto su oni znali, su se i od pre. A je li joj taj prst ocekao dok je bila živa ili? Dok je bila živa, stoji žena. Znači, dok je živa, šta je bilo s tom ženom posle toga? Pa posle šta će biti? Nož u stomak. Je li silovana pre toga? Ne. Znači, odmah je ubio. Je li on ili neko njegov? Ne, on je lično to odradio. Nožem. Jest i zna svako živi za to. A šta je bilo s ovim ostalim zarobljenicima? I sad on objašnjava kako ih je Zulfa, Tursun, Mirsad spala, kako su ih klali, kako su ih pobili. Ja sad vas pitam. A za ovo niko nije kriv, niko nije odgovoran. Napadamo na zalazje da se isteraju Srbi i četnici i Srebrenici. Imate odrešene ruke u slučaju da nekog zarobite. Možete mu raditi što god hoćete, što stignete, čiste, samo da oslobodimo, da ih otjeramo odatle. Ne ostavljajte ni kokoše, ni svinje, ništa. Dejstvujući po civilnim kućama, teškim naoružanjem, protiv avionskim mitraljezom i nabacačima, zoljama ručnim bacačima, savladali otpor srpskih snaga koje se povukle prema Sasama i zauzeli mesto zalazije, zarobili 8 civila, 7 muškaraca i jednu ženu, koje su svi zajedno istovremeno udarali kundacima, šakama i nogama, uzvikujući jebem ti mater četničku, šta ćeš ti ovde. Nakon čega je sada pokojni Tursunov i Zulfo, po naredbi Nasera Orića iz te grupe, nožem jednog po jednog zaklao ukupno 6 muškaraca. A kada se zarobljena Milanović Radivojka obratila Orić Naseru rečima, nećeš valjda mene da ubiješ. Na što je Orić Naser odgovorio, neću ja, nego će Čiča, misleći na pokojnog Tursunovi Zulfu, koji je odmah nakon toga i zaklao. Pa je Naser Orić lično izdvojio iz grupe oštećenog Ilić Slobodana. Pa ga udarcem nogom u predelu nogu oborio na zemlju, zatim u levom nogom klekao na grudi i obratio mu se rečima, gde si sudija, hoćeš li sad suditi? Potom izvadio nož koji je jednom rukom prislonio ispod jednog oka oštećenog, te udarcem druge ruke po drsci nože iskopao oko, te mu na isti način iskopao i drugo oko. I na kraju ga potezom noža u predelu vrata zaklao i tako ga lišio života. Te su na ovaj način klanjem lišili života 9 civila, a posmrtne ostatke ovih lica po naredbi Nasera Orića utovarili u prikolicu kamiona i odvezli putem prema Srebrenici, gde su ih pripadnici jedinice Kondor istovarili iz kamiona i ubacili u Raku. Još imamo živih svedoka. Presuđena stvar, res judikata.
kao i kod Gotovine, 3:2 u žalbenom postupku, niko nije kriv. Srpske oči za srpske žrtve, niko nije kriv. Teške priče, mnogo teške priče. I nije nam bilo teško, nego je bilo važno da slušamo i juče teške priče, da znamo i da osudimo svakog Srbina koji učestvovao u užasnim zločinima u Srebrenici. I da se nikada ne hvalimo tim ljudima, nego da ih uvek osuđujemo na svaki način. Od pravne osude do moralne, političke i svake druge osude. A šta ćemo s ovim? Ne zaboravite, ovo su svedočenja muslimanskih boraca. Mi smo napravili jednu analizu, samo da vidite. Mi ćemo da čuvamo mir, jer su ovo suviše strašne stvari, i ovo, i sve ono kroz šta su prošle i majke Srebrenice i svi ostali. Suviše strašne stvari da bismo mogli sebi da dozvolimo da se ponove. I zato ćemo da čuvamo mir po svaku cenu. A hoću li da popustim pod pritiscima i pod ovakvom hajkom? Ne pada mi na pamet. Sutra da umrem, ne mogu da vam kažem koliko sam ponosan što sam se suprotstavio onima i zajedno sa većinom čovečanstva pokazao da ne mogu velike sile da menjaju istinu i da velike sile, jer nije tu bila reč o Bosni i Hercegovini, već o Nemačkoj, Americi i takvima, da jedan narod isključivo optužuje za sve ono što se zbivalo na prostoru bivše Jugoslavije, da se naivni prave za sve ono što se Srbima događalo. Mi smo pripremili jednu analizu koju ću vam dostaviti. Analiza o oduzimanju nadležnosti Republici Srpskoj. Dobit ćete na 6-7 strane sve ono što se zbivalo i kako se to perfidno radi kroz direktno urušavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, posebno od 2000. godine pa na ovam. Isto kao što su nama radili sa Briselskim sporazumom i sa svakim drugim sporazumom. Detaljnu, preciznu analizu, te vas molim da ne bih sada vam oduzimao vreme, da se uputite, da pročitate, bit ćete iznenađeni kada budete videli sa kolikom pažnjom, posvećenošću su rušili Dejtonski sporazum, samo ne bili srušili Republiku Srpsku. Zašto im smeta Srbija? Samo zato što hoće poštovanje Dejtonskog sporazuma. Ništa više od toga. Ali i ništa manje od toga. E zato sam kriv ja, i ja to razumem, i ja sam se sa tim odavno pomirio, i da vam kažem, srećan sam, ne samo zato što sam mogao da budem na strani mnogostradalnog srpskog naroda, već što sam mogao da budem na strani i stradalnog, veoma stradalnog bošnjačkog naroda, što sa Bošnjacima imamo najbliže odnose ovde u našoj Srbiji, što punu pažnju im posvećujemo i što proporcionalno nečijem bogatstvu u ekonomskoj snazi uz Niš i Čačak možda najviše novca ulažemo u taj deo Srbije, što ćemo nastaviti da radimo. I niko ne sme da pomisli da dirne bilo koji objekat, bilo koga, samo zato što je Bošnjak u ovoj zemlji, a što se Srba tiče, ja ću ostati na pozicijama čvrste odbrane, ne samo srpskih nacionalnih interesa, već pre svega istine, pa makar bio potpuno usamljen, makar bio proglašen za najvećeg zlikovca, kao i sa onim lažima oko ulja u Crnoj Gori. I onda obratite pažnju, njih 10, kao i za ovu vojsku, imaju zadatak da napišu tekstove. Kako se to radi? U ova tri centra pozovu ih predstavnici njihovih službi. Imate ih u jednoj od tih zemalja, imate 17 autora koji su dužni da istog trenutka pišu tekstove protiv Vučića. U jednoj drugoj ih je 3 autora. U ovoj trećoj ne znam. Sve to skine naravno i naša služba. To im je posao, imate i kontraobaveštajnu zaštitu i sve drugo. Dakle, to je njihov posao da to rade. I vi vidite da je reč o brutalnoj kampanji. Vidite da to nema veze ni sa čim. Ali šta da radite?
Zamislite da se onakav napad desio na nekog drugog stranca u Srebrenici ili bilo gde. Pa one ne bi mogli ne da otvore ni jedno poglavlje, nego ne bi im nikad niko više došao u posetu dok ne bi pohapsili sve one koji su u tom napadu, koji je trebao da završi ubistvom, u to sam sasvim siguran, opštim linčom, dakle, a da ni jedan čovjek nije odgovarao. A nemojte da vam pričam o tome da postoje kažu, ma ne, nije ni bilo napada, ma ne, to je Vučić organizovao, to su bili policajci i BIA iz Srbije. Ej, videli ste iskaz, ne, i nema kraja lažima. I te laži će se nastaviti. Mi ćemo nastaviti da radimo svoj posao, da čuvamo mir, nećemo da učestvujemo u provokacijama bilo kakvim ratnim, nećemo da ratujemo ni sa kim, a valjda ćemo dočekati ovaj sukob u Ukrajini da se okonča, kad se svi ovi junaci koji preko tuđih leđa vole da ratuju, budu setili jednog dana da je dosta bilo mrtvih na ratištima, pa kad prekinu taj rat, možda će nam se neko izviniti za sve ove laži u prethodne 2,5 godine, ili kad završe taj rat za godinu dana, dve, pa možda i 5 godina, nije ni važno, možda se tad sete pa kažu, izvinite što smo lagali, ili će i tad da imaju laži kao što su ih imali i do danas. Ponosan na Srbiju, njenu pristojnost, ali i odvažnost da čuva svoju samostalnost i nezavisnost, i njenu posvećenost poštovanju međunarodno javnopravnih normi, tako da mi možemo samo prava da se držimo i prava ćemo da se držimo, a ovi drugi, ko je jači neka tlači i sila Boga ne moli, samo hoću da im kažem da i Bog silu ne voli, tako da uz naše znanje, prisebnost, mudrost, i malo Božije pomoći, ne samo da ćemo sačuvati Srbiju, već ćemo je brže razvijeti kao i do sada u odnosu na sve druge i moćemo da se ponosimo svojom lepom zemljom. Izvolite ako imate neko pitanje. Izvolite, Bojana Paunović. Alo, izvoli Bojana. Hvala, dobar dan, poštovanje predsjedniče. Imam pitanje za vas. Munira Subašić, majka Srebrenice, rekla je da očekuje kaznu Allaha za vas zato što se niste priključili rezoluciji. Kako biste prokomentarisali to? Hvala. Ja sam i gospođi Subašić i svim drugima koji su pretrpeli užasno gubitke u životu i nezamislive gubitke, izrazio saučešće, pružio ruku i poklonio se senima njihovih najbližih. Nisam razumeo zašto je moralo da pominje moju decu, a za to da će Allah da me kazni, hvala joj na tome. Ja težu reč za majku koja je tako stradala da izgovorim neću. Ja nisam veliki vernik, ali u Boga verujem i molit ću se Bogu da ta vrsta fatve se ne odnosi na moju decu. Što se mene tiče, dovoljno sam ponosan na ono što sam uradio i šta god vi meni danas pričali, udžbenici će u Srbiji o tome govoriti. A svuda ću da se molim, jer ste videli da je došlo do preokreta u toj izjavi, gde je rečeno prvo, nisi sam Vučiću, imaš i decu, imaćeš i unučiće, pa je tek posle toga bilo, deci želim sve dobro, a Vučiću da ga Allah kazni. To da li će mene Allah da kazni, je li Bog, na Bogu je, nisam siguran da je na Muniri Subašić ili na nekom drugom. Izvolite. Izvolite, Marija Stošić, agencija Tanjug. Marija, izvoli. Dobar dan, poštovanje predsjedniče. Imam 3 pitanja za vas. Prvo pitanje se odnosi, Ustavni sud utvrdio je da uredba Vlade Republike Srbije o zaustavljanju projekta Jadar iz 2022. godine nije u saglasnosti sa Ustavom i zakonom.
Kako komentarišete to i kako gledate na napade opozicije na pojedine sudije Ustavnog suda tokom sednice i nakon donošenja odluke? Drugo pitanje je kako komentarišete izjavu visokog predstavnika Kristijana Šmita koji kaže da je rezolucija o Srebrenici namerno pogrešno shvaćena u Bosni i Hercegovini i da se tome treba suprotstaviti jer se njome samo 11. jul proglašava Međunarodnim danom sećanja, imenuju samo osuđeni ratni zločin i izbegava se kolektivizacija krivice i takođe Šmit kaže da je vrhunac toga svesrpska deklaracija koja uključuje nezakonito reinterpretiranje Dejtonskog sporazuma kojim se uključuje pravo na secesiju delova Bosne i Hercegovine gde žive Srbi. I za kraj bih vas pitala vaše mišljenje o pisanju crnogorske pobede uz naslov Neko hoće bunu na Petrovdan. Citiram deo, ovo je plan, prvo ćemo malo iz Beograda da izazovemo nervozu u narodu Crne Gore zbog zejtine i moguće druge nestašice prehrambenih proizvoda, a potom ćemo 12. jula u Berane da pre 13. juna dana ustanka Crnogoraca iz 1941. odande dignemo srpski ustanak da kao spasilac odbrani pravo svih gladnih Crnogoraca na hleb. Hvala vam. Što se tiče poslednjeg pitanja, važno je da se kaže da je pobjeda novine Mila Đukanovića i njegove političke partije, da li formalno ili neformalno, potpuno je sve jedno. I kao što vidite, opet su lagali, eto, mene nisam otišao na Petrovdan u Berane. A što se Crne Gore tiče, da ponovim, dana im neće nedostajati ulja, jer Srbija ima nedovoljno već mnogo ulja i u našim rezervama je u ovom trenutku 50% više ulja nego što je njima potrebno za godinu dana potrošnje. Tako da. Ali to je ta matrica i to su te laži jedna, koje jedna drugu sustiže. Što se tiče pitanja gospodina Šmita, ja nisam pažljivo to pročitao, da budem iskren, ali ako je tačno rekao da se tamo predviđa pravo na secesiju srpskog entiteta, reč je o notornoj laži. Ali moraju time da se služe, zato što ne bi znali šta je drugo loše. Kako će da ode Šmit i da kaže, znate, ima jedan stav koji je negativan o meni, pošto ništa drugo ne može da nađe što bi mogao da kritikuje, pa sada kaže ima jedan stav negativan na meni, to mu baš i ne ide u prilog, onda kaže, oni traže pravo na secesiju. Ja vas pitam sve ovde, pogledajte sad taj akt i pokažite mi gde piše podrška pravo na secesiju. Ne piše nigde, lažu. Možda je u nekom nacrtu pisalo nešto. Možda je neko nešto pokušao ili nešto neko pisao, ali toga nema u aktu. Lažete, kao i obično. Ne vi, nego ti koji to govore. A kažu, rezolucija o Srebrenici pogrešno shvaćena, stvarno, namerno. A rezolucija o Jasenovcu je ispravno shvaćena. Kakvi su to dvojni aršini? A pri tome Jasenovac i Srebrenica nisu baš ni za poređenje. A onda imate reakciju jedne zemlje Evropske unije koja kaže, a donošenje rezolucije o Jasenovac bacilo je u zasenak i zapećak rezoluciju o Srebrenici i strašne stvari koje su u Srebrenici dešavale, pošto su oni igrali čoveče, ne ljuti se i malo se kartali u Jasenovcu, valjda. Neverovatne stvari slušamo i gledamo i neverovatno licemerive poslednjih dana i nedelje. Što kažu, i da kaže, imenuju se oni koji su počinili, kako kažu, genocid. Pa ne imenuje se niko. A jel to kažete, lažemo da je kolektivizacija u pitanju? Pošto vi novinari to ne želite da primetite, a ja se pasionirano bavim činjenicama i volim da zapisujem. I volim stvarno da analiziram stvari. Juče je Manuel Zaracin, nemački posrednik, rekao, nemam ništa ni protiv Srba, ni protiv Srbije. Ali se u Srebrenici dogodio genocid. Sve je legitimno. A da te pitam, a kako ti to dođe do Srba, kolektivne krivice, a gde još nađe i Srbiju kad to nigde ne piše? Evo, to vas pitam sve. Znači, kako sad si izvukao Srbije i Srbiju, a uveravao si me pre mesec dana da to nigde ne piše? Kako si došao do toga? I svi znate da sam u pravu. I svi znate da kad vam je onaj Nikolaidis kaže,
E, bit će sve ono što je Vučić rekao, baš će to da se dešava u inat Srbima i baš će tako da im ide sve, pa naravno. Pa nisam ja ništa izmišljao, govorio sam istinu od početka do kraja. Pa kako si se Zaracin setio da to ima veze sa Srbima i Srbijom? Kad si nam do pre 5 dana, 10 objašnjavao da to nema veze sa kolektivnom krivicom. Kako ne pomenu nekog poimenično, nego baš Srbe i Srbiju i kolektivitet kao narod i čitavu jednu državu koja u tome nije učestvovala i za koju nije ni osuđena. Kako si to uspeo? Sam smislio ili ti neko pomogao? Inteligentan je on, mogao je sam da smisli. Neki drugi koji izgovaraju gluposti poslednjih dana nisu u stanju sami da smisli. A ovo on sam smislio. Samo da dobro vidite da su od početka znali na šta su mislili i na šta su računali. Što se vašeg prvog pitanja tiče, i stvarno nisam imao dovoljno vremena da se udubim u sve ovo Ustavni sud, neustavni sud, to je njihov posao da ocenjuju ustavnost određenih akata, ne da ulaze u meritum stvari, pošto to neki ljudi ne razumeju i pokazuju samo svoje dodatno neznanje, ne samo iz opozicionih, već uopšte u javnom diskursu Srbije, ali to je valjda uobičajeno nešto. Ali mene ne zanima toliko odluka Ustavnog suda Srbije, uopšte mi nije posebno važno šta su oni odlučili po jednom, drugom ili trećem pitanju, osim što uvijek morate da poštujete odluku Ustavnog suda. Mene mnogo više zanima da prisustvujem tome i da vidim kakve su to mere zaštite, kakva će nam biti životna sredina, da li je istina da je to podzemni rudnik i gde će deponije biti u pogačama i gde nema ugrožavanja, ili je istina ovo što pričaju ovi drugi, i hoću to da čujem od onih ljudi koji nisu ostrašćeni i koji na tome ne grade svoje političke karijere, da vidim i od stranih stručnjaka i od domaćih stručnjaka, da bih ja mogao da idem u narod i da kažem šta je to što mislim da je najbolje za zemlju. Ekonomski nema nikakve sumnje, ali pre tog ekonomskog dela važan je ovaj deo oko životne sredine i na pamet mi ne pada da se na bilo koji način lično saglasim ukoliko bi to ugrozilo opstanak ne samo ljudi, već i uopšte kompletnog ekosistema i na bilo koji veći način i značajniji moglo ili čak i ne na veći, već i na manji da ugrozi životnu sredinu u Jadru i Rađevini. Tako da ću time da se bavim, verujem, sledeće nedelje više nego što sam mogao do sada. Izvolite. Jovana Zlatković, televizija Pink. Jovana, izvoli. Hvala. Dobar dan, predsjedniče. Yes. Imam nekoliko pitanja za vas. Dakle, malo pre ste pominjali, to li bih želela još da mi prokomentarišete, dakle, 9 godina je prošlo od napada na vas, 9 godina nema još rezultata istrage. Nemam, Jovana, ništa više da komentarišem po tom pitanju. Kako na to gledate, evo, 9 godina kasnije, pošto neki kažu da je izmišljen, da ste izmislili napad na vas u Srebrenici. Neki ovde su bili sa mnom, pa neka vam samo kažu, jesu li ikada bili prestrašeni u životu. Aj pitajte Filipa Vujanovića, aj pitajte Billa Clintona. Kogoda ćete pitajte? Pitajte one koji nas mrze. A teško da nas voli i Filip Vujanović, teško da nas voli i Bill Clinton. Složit ćete se. Pitajte ih kako im je bilo. A koji su to gledali sa 100 metara udaljenosti. Pitajte. Koji je još bio iza nas? Da je mogao da vidi. Još je neko bio. Ko je to dobro? Turski premijer Davutoglu. Znam ja ko je Davutoglu. To je onaj što me je pozivao 3 puta pre toga da moram da dođem u Srebrenicu. A kad sam se pojavio u Srebrenici knjigu da napišem samo o tom danu, 3 puta me pozivali telefonom. 3 puta se javljao, moraš da dođeš, moraš, to je važno zbog mira. Ja došao, poklonio se senima žrtava. Pre toga kad smo bili tamo gde je u memorijalnom centru samom, pre nego što smo izašli na groblje, na mezarije, ja došao i vidim odjednom Davutoglu s kojim sam pričao 3 puta u prethodnih 5 dana, beži od mene, svi se sklanjaju. Niko neće pored mene sedne, kao da su svi znali šta se priprema. Izgleda ih nisam obavestili gde ću da budem napadnut. Svi koji su me pozivali, govorili da je najvažnije da dođem. Samo se izgubiše svi. O
očigledno da su razne službe sve znale. A dobro. Valjda tako u civilizovanim zemljama se odnosite prema stranim državnicima i predsednicima i premijerima. Vrhunac demokratije, neke kod nas diktatura. Kod nas tako nešto je nemoguće se dogodi bilo kome. Izvinjavam se što sam prekinuo. Ajde. Drugo pitanje tiče se izjave profesora Kolumbijskog univerziteta Jeffrey Sachsa, koji je rekao da je bombardovanje 99. učinjeno da bi se razbila Srbija, da bi se promenile granice jedne države i da bi se postavio Bond stil na Balkanu. On je takođe u tom intervjuu rekao da se radilo o nezakonitoj odluci jer je izostalo ovlašćenje Ujedinjenih nacija. I moje treće pitanje tiče se izjave Zdravka Ponoša koji je rekao ovako: vlast Aleksandra Vučića je slugeranski režim na usluzi multinacionalnim kompanijama. Kako to komentarišete? Hvala. Kao poslednje, ne znam što bih vam rekao. Čovjek koji je uništio našu vojsku, razarao našu vojsku i sve drugo. Ja ne samo da nisam nikome drugom služio sem svom narodu. To možete da vidite i po tome. Mislim da će se uskoro pojaviti podaci o tome. Za svih prethodnih 12 godina da vidite koliko sam bio napadan i upravo iz svih tih zemalja, okruženja, Srbije, na koje sve načine, pa nek ljudi procene kome sam služio. A ja mislim i ponosan sam na činjenicu da znam da sam radio za svoj narod, za građane Srbije, da sam služio svom srpskom narodu verno, odano i posvećeno, borio se svakoga dana za interese svoga naroda. A što se tiče multinacionalnih kompanija, sramota mi je da na to i odgovaram. Ne interesuju mene multinacionalne kompanije, za razliku od njih, koje oni interesuju i njihove pare. Mene interesuje novac za Srbiju i napredak ekonomski Srbije. To je jedino što mene zanima. I ništa drugo. I nikada me ništa drugo nije zanimalo. Što se tiče izjave Jeffreya Sachsa, veoma vredna i važna izjava jednog od najčuvenijih profesora na svetu, ja bih se sa njim saglasio, on je ovde rekao dve važne stvari. Osim ove jedne za koje smo mi znali, da u svetu se retko čuje, da je protivno povelju Ujedinjenih nacija i pravilima Ujedinjenih nacija Srbija napadnuti na nju izvršena agresija. Jedna važna stvar, on je rekao da je to urađeno, dodao je dve stvari, ali za mene je jedna stvar posebno važna, to je da se išlo na razbijanje Srbije. Da je to bio cilj, a ne nekakva humanitarna katastrofa i tako dalje. Uvijek ćete vi pronaći Leibnicu u dovoljna razlog kako da opravdate svoj zločin i svoje protivpravno ponašanje. Ali je suština bila razbijanje Srbije, uzimanje teritorije Republici Srbiji. Da li je jedan deo te priče i da se tu postavi najveća baza na Balkanu i u istočnoj Evropi, više i nije, nije ni važno u krajnjoj liniji, dakle, suština je bila da se razbije Srbije. I danas te posledice se vide, jer i kada Rusi kažu pa imate šta ste to uradili na Kosovu, oni bi samo da se na neki način izvrši konvalidacija iz nepravnog u pravnog stanja situacije na Kosovu i Metohiji da bi mogli Rusima da zameraju ono što oni danas rade. I mi tu nemamo drugog saveznika sem istine, prava i pravde. I zato insistirat ćemo dalje na tome, sve više će, uveren sam, takvih izjava biti, sve više će se istina čuti, no za nas je važno da ne širimo mržnju ni prema kome. Ja neću da govorim ni o veliko bošnjačkim, ni o veliko hrvatskim, ni o veliko crnogorskim, ni o veliko ovim i veliko onim projektima i protagonistima. Hoću da govorim o miru, hoću da govorim o napretku Srbije, hoću da govorim o ekonomskim rezultatima. Uskoro ćete vidjeti ono što smo obećali ljudima, koliki će i kako će roditeljski dodatak da raste u danima koji su pred nama, da vidite kako ćemo pokušavati da se borimo sa onim što je naš najveći problem, a to je prirodni priraštaj, i ne samo naš, čak naš nešto i manje nego svih ostalih u okruženju, ali svakako velika muka i veliki problem, dakle, i da se posvetimo svim ovim krupnim pitanjima od velikog interesa za ekonomski napredak, za dalji porast plata i penzija, očuvanje stope rasta,
uz minimalni deficit. I evo poslednja vest, dakle u junu inflacija je pala na 3,8%, tako da još nismo zadovoljni, po nama ona mora da pada ispod 3,8%, možda će da bude do 4,1% maksimalno, čini mi se, pošto je bilo povećanje u julu zbog skoka cene nafte pre svega. U prethodnom periodu, u prethodnom mesecu, ali nikada preko toga, ali moramo da je spustimo ispod 3%, dakle da bi nam onda ta stopa rasta donela suštinsko povećanje plata i penzija. Hvala što ste me saslušali, izvinite što sam odužio. Molim vas samo da ove podatke da date ljudima o tome kako su temeljno gazili Dejtonski sporazum, smatrajući da imaju pravo na to i misleći da to može da traje do kraja dok ne ostvare u potpunosti svoje političke ciljeve, a to je rušenje i ukidanje Republike Srpske i dalje slabljenje srpskog faktora na Balkanu. Hvala vam najlepše. Hvala predsjedniče. Novinarima će analiza biti podeljena odmah nakon konferencije za medije. Moram da kažem da jako očekujem prilično tešku diskusiju i težak razgovor i trudit ću se da što više budem tu i za sve ostale obaveze koje imam da izlazim, da završim to pa da se vratim i svakako ću tražiti stenogramske beleške da pročitam čitavu raspravu i da se upoznam sa svim onim što svako od vas ima da kaže. Dakle, bez obzira na to što očekujem težak razgovor, želim da kažem da mi je drago što imamo ovaj razgovor i ovo javno slušanje, zato što ne postoji bolje mesto za razgovor i debatu od Narodne skupštine Republike Srbije, a Narodna skupština Republike Srbije nije tu samo da bi razgovarali narodni poslanici kao direktno izabrani predstavnici svih naših građana, već takođe i mesto i za razgovor sa poljoprivrednicima, organizacijama civilnog društva, privrednicima i svima ostalima koji na jedan ili na drugi način predstavljaju neki segment ili neku oblast našeg društva i naše zemlje. Mi smo se, i dok sam u poslednjih otprilike 7 godina, kada sam bila predsjednica vlade Republike Srbije, viđali, čini mi se, nebrojeno puta. U razgovoru smo proveli nebrojeno sati. Da mogu da se setim, najduži razgovor, najduži sastanak koji sam imala sa predstavnicima poljoprivrednih proizvođača bio je 13 sati. I uvek smo nekako na kraju uspevali da postignemo neke dogovore i da pomerimo stvari napred. Nikada to nisu bili laki razgovori i nakon tih razgovora nikada nisu bili svi sasvim srećni i zadovoljni. Uvek mi je bio utisak da postoji veliki antagonizam, zbog čega mi je posebno bilo žao, veliki antagonizam između različitih poljoprivrednih proizvođača, odnosno da ne postoji to zajedništvo za koje mislim da je važno i nadam se da ćemo uspeti da ga postignemo, između povrtara, ratara, stočara, voćara, vinogradara, pčelara, organskih proizvođača, neorganskih proizvođača i tako dalje i tako dalje. I da je uvek kada bi razgovarali sa jednima i nešto dali jednima, ovi drugi bili nezadovoljni i činilo im se da smo nešto njima oduzeli da bi dali nekome drugom. Ja sam uvek tvrdila, zato što to tako jeste, da je poljoprivredni budžet
i budžet za subvencije koji, ako pogledate danas, otprilike više od 10 puta veći nego što je bio pre 10 godina, što pokazuje na kraju krajeva i nameru države da uloži u podršku poljoprivredi i poljoprivrednim proizvođačima.